Drage gledateljice i dragi gledatelji, dobrodošli. Ja sam Ines Žižić, a vi gledate Atma podcast. Moj današnji gost mi se pridružuje online, a on je Nemanja Blagojević, povjesničar, voditelj istraživačkog tima udruženja Cvijet života, predavač, svojevremeno novinar i voditelj na YouTube kanalima produkcije Balkan Info, ali i veliki zaljubljenik u viteške sportove. Pa, krenimo! Nemanja, dobro došao u Atma podcast. Evo, napokon se dogodio i ovaj susret. E, hvala ti puno. Čitam Atmu. Znači, još daleko, još kad je pre nego što je postao YouTube kanal, možda sam imao 20 godina, ne znam. Ja sam čitao to. Ja, to su mi bili možda i među prvim koracima u moju duhovnost. Tako da, to hvala ti puno. Velika čast za mene. Evo, kao što sam ja rekla u svojoj najavi, ti si onako svestran čovjek, imaš puno interesa, ali uglavnom sve se to bazira oko teme duhovnosti. Ti si voditelj i osnivač Centra za duhovni razvoj i edukaciju Cvijet života ili Cvijet života, pa nam malo pobliže sada objasni što je zapravo misija tvog centra i istraživačkog tima, što sve istražujete, tko su članovi, kakve vrste edukacije vršite, na koje načine pomažete ljudima. I naravno, pojasni nam značenje samog simbola Cvijet života. Ovako, u principu, kao i svi ovi gledalci, svi smo mi u duhovnost ušli iz problema. Redko kad se ulazi u duhovnost iz lepog života, pa tako i ja. Određeni porodični problemi i okoline i tako dalje su me natrali da tražim rješenje za svoje neke probleme i srećom imao sam i u svojoj bliže okolini, a potom i odalje neke ljudi koji nisu baš onako konvencionalni. Kad sam krenuo da radim na Balkan Info, to je bilo dosta gostiju i dosta ljudi koji su jednostavno hteli da pričaju sa mnom jer smo imali slična interesovanja, te sam dobio priliku da uđem u neke priče koje inače nisu za širu javnost. Znači, te neke stvari stvarno se ne pričaju, ne daju se u kursevima, to se drži među malom broju ljudi. I ja sam nekako uspio da uđem u neke priče i neki ljudi, znači to je bilo 5-6 ljudi, su mi pomogli da, ono što kaže, otvori se treće oko. Međutim, u principu to nije neka velika filozofija, se otvori treće oko, kako smo kasnije spoznali, jer se samo radi o tome da se spuste na određenu hercažu moždani talas. U principu to nije tako neka mistična stvar kako smo mi kasnije otkrili da sad tu mora neki proces se dešavaju. Nekad da, tu računicu ulaze određene hemikalije koje mora da se luču u mozgu, nekad ulaze i DNK komponente određenog čoveka, to jest da li mu je DNK dovoljno otvoren, ali u suštini to je samo nauka samo hipnozi, ajde da kažemo tako. I onda kad sam ja ušao tu foru, ajde da kažem, otvori mi se ceo jedan nov svet, to jest nevidivi svet oko nas, pa sam našao slične ljude, pa smo onda počeli da radimo zajedno, da delimo mišljenja, razmišljenja i to je počelo da se širi. Iz tog nekog našeg sagledavanja duhovnih svetova, znači u principu to je nastalo nešto kao što Amerikanci imaju Monroe institut, na primjer, bili su slični instituti u SSR, Starom Sovjetskom savezu, ali i u Jugoslaviji bivšoj, na neki naučni način smo pristupili duhovnošću. Znači cilj je bio tome, ajde vidimo šta možemo da zapazimo, da ispitamo i da pribeležimo. Tako da mi nekako nastavljamo tu tradiciju tih nekih centara istraživačkih koji su postojali i u bivšoj Jugoslaviji, jer su neki od tih ljudi bili i gosti na Balkan Info i većinu sam ih upoznao, tako da idemo nekim njihovim stopama. To je, pošto u komunizmu, znate, oni nisu vjerovali u Boga, ali su shvatili da ove stvari radi, da je to fizika, mi smo krenuli da ne mešamo toliko direktno religiju, niti se bavimo religijom, već naukom, duhovnom naukom. Mm-hmm. Podržavamo svaku duhovnost i pokušavamo da nađemo ono što spaja nauku i duhovnost i da nađemo istinu u svemu tome šta stoji iza i religije i duhovnosti, pa i nauke. I to je generalno naš cilj, to jest da koliko možemo, znači nekom observacijom vidimo šta se dešava oko nas, da vidimo koje su uzroci i posljedice i šta da radimo u skladu sa time. I pošto smo polako već napravili neke tehnike, krenuli smo i da učimo ljude i tim se polako širi. To je već sad 3-4 godine i tu se sad okupila jedna poveća grupa ljudi i
mi dalje sve isto radimo i dalje se širimo oprezno, polako i istražujemo sa ciljem, više ciljeva, ali jedan od tih da podelimo ova znanja svetu, mislim znanja, observacije, jednostavno ono što smo zapazili kako bi drugima možda bilo lakše. Druga jeste da zajedno duhovno radimo na sebi, jer znate, svi mi imamo neke dnevne, ali i godišnje životne probleme, tako da radimo na sebi duhovno, nekim sigurnim metodama, jer pazi, tu čemu isto nastala tu jedna stvar. Ja kad sam probao da naučim bilo šta, to je sve jako puno koštao. Ja sam bio student i nisam imao para. Tako da jednostavno nisam mogao sebi da priuštim kurs ničega. Ono što sam izvukao iz knjiga, izvukao sam i potom naučio od ljudi za neke usluge, kroz intervjue, kroz nebitno razne neke druge stvari, tako da mene je to frustriralo što čovjek ne može se baviti duhovnošću jer su svi ti kursivi skupi, licence su jako skupe. Tako da jedan od ciljeva da napravimo naše lične tehnike za koje niko neće moći nam kaže e, plati 2000 mesečnu godišnju transkripciju da vi to dobijete ili da dobiješ diplomu. A ne može, mislim, nismo glupi, imamo mi ovde i svoje načine i svoje metode. Tako da smo razvili sve svoje lične sisteme, od regresoterapije, meditacije, načina rada s molitvama, bioenergije, radiestezije, ono što se kaže you name it. Tako da smo sve to nekako prebacili na neki naš ovde lokalni pristup i u principu to učimo ljude takve neke stvari i dajemo ih i besplatno i u principu nemamo nikakve uslove za to. Znači to što mi imamo, trudimo se, damo kako možemo i nadamo se da će u budućnosti to još više da se razvije. Znači, cilj je da damo ovde na ovim prostorima, pa i šire neke duhovne tehnike, znači nije to sad jedna, mi sad imamo, nego, znate, ima meditacija, ima disanje, ima recimo regresoterapija, znači sve, pa kome šta odgovara, jednostavno da ispitamo šta valja, šta ne valja, da objasnimo i da proširimo. Uz to da napravimo neki naučni pristup duhovnom radu i na kraju jedan od većih ciljeva jeste da duhovno radimo ovde na globalu. S obzirom da su ti, ajde da kažemo, pripadnici tih nekih jugoslovenskih ezoteričnih društva, radili to i tekako za vreme i stare Jugoslavije i 90. do 2000. kad su rasformirani, mi smo shvatili da to i tekako deluje i da je to i tekako potrebno, jer svaka ozbiljna država ima svoje neke duhovne timove i onda mi hoćemo da to isto radimo. Tako da, u principu, naš cilj je da koliko toliko, koliko je to u našoj moći, molimo se za naš narod, radimo određene tehnike za ove prostore, pa šta uradimo, uradimo, ili ako ništa drugo, radimo na sebi. I to bi u principu bilo to. Pa, polako idemo, šta ćemo toga ostvariti, nije ni bitno, za sad smo, eto, imamo dosta knjige, imamo dosta materijala, kurseva, polako delimo, pa za sad smo zadovoljni, pa vidjet ćemo. Inače, samo bih napomenuo da to je skup svih naroda bivše Jugoslavije, jako je puno Hrvata, imamo i centar u Hrvatskoj, to je jedno odelenje jednog učitelja tu, tako da ima i u Sloveniji, najviše eto Slovenaca, Srba i Hrvata u principu, ali svuda iz bivše juge i iz dijaspore, tako da neki smo multinacionalni tim i pokušavamo da unesemo neko pomirenje i razum kroz razumevanje svega onoga što nam se dešava ovde na ovim prostorima i da savladamo sve prepreke koje nas čekaju. Izvrsno, svaka čast. Znači, radite nekakve analize, također istraživanja duhovnih energetskih fenomena koristeći nekakav spoj nauke i duhovnosti. Ili možeš reći malo detaljnije koje su to metodologije s kojima vi pristupate, ali, tim istraživanjima i od koga ste ih učili? Od koga smo učili, to je sad teško, većina je samouko. Znači, počelo je tako što je meni par ljudi pomoglo da prodrem u te nevidljive svete, da ju duhovno sagledam. Onda sam ja to pokazao još par ljudi, onda se to proširilo, mada naravno tu su ušli dosta ljudi koji su već imali taj dar, ali kažem, to nije toliko dar koliko se to uči u principu. Vidite, šta nam je bilo čudno, kroz sve te religije i učenja, mi imamo neku dogmu i ljudi, ok, prate te knjige koje su u suštini istinite na neki način sve, ali nikad ne preispituju. I onda mi se hiljadama godina vrtimo u nekim jednim tistim znanjima, niti znajući odakle su, ni da li je tačno i da li nije, nešto toga je tačno, nešto nije. I mi smo onda u principu bukvalno za godinu, dve, tri dana videli 6 puta toliko. Samo na osnovu toga što smo dobili pristup u nevidljive svetove. I onda je meni jako smešno
Koliko smo izolovan od univerzuma, od svesti, od dešavanja, nebitno narod, rasa, planeta, zato što nama nije potrebna, glupo što kažem, religija. Nama je potrebno učenje, razumevanje svega što se dešava na nekom praktičnom primjeru. I onda kad čovjek to vidi sam, njemu ne treba, mislim, vidi, doživi, oseti kroz neke eksperimente, njemu više ni religija nije toliko primarna, iako ne kažem da su to nekad i često dobri putevi. Ali nije nužno, zato što se onda vidi da iza svega stoji neka jedna te ista istina, ali postoji i laži. A to dok čovjek sam nekako ne doživi, džabe sve. I onda kada smo mi ušli u te duhovne svetove, mi smo počeli da vidimo šta se ovde sve deša. I onda nadalje smo mi, kako ide godinu, godina, sve prolazili dublje i dublje, ajde da kažem, u te nivoje duhovnih svetova, ili u našem nekom terminu, spuštali smo se dublje i dublje, nazovite to meditativno stanje, zapravo obarali hercažu moždanih talasa. I što se obara ili štelo gore, dole, hercažu moždanih talasa, to se javljaju drugačije slike. I takvih, ajde da kažemo, vibratornih nivoa jako puno i svaki je drugačiji i svaki daje jednu nijansu dubljeg i dubljeg uvida u sve ovo. Tako da glavni izvor informacije jeste duhovno sagledavanje. I mi to radimo i po par puta nedeljno, jer svaki put kad imamo zajedničke radove, ljudi istupaju i kažu ja vidim ovo, ja sam osetio, meni se prikazao ovo. To su u principu vizije, to su u principu unutrašnji osjećaj. Radimo dosta radiestezijski, znači visko merenje. Radili smo gomilu regresoterapije, znači stotine i stotine regresoterapije. Tako da imamo čak i ono što se zove medijume, mada medijume baš i ne volimo, jer smo spoznali da većina informacija koja se spuštaju kroz usta ljudi biva izmenjena dok dođe do čoveka. Otprilike barem svaka i najbolja poruka od najboljeg medijuma koja se spusti iz najviše realnosti do naših usta ili ruke biva barem 30% izmenjena. I onda svaku bi informaciju morali da, razumete, da pretumbavamo dok ne izvučemo istinu, što je vrlo, vrlo rizično. Tako da i to je nekad upadalo u neku računicu, ali smo to izbacili. Tako da u suštini to je samo duhovno sagledavanje. To je u suštini isto ono što su radili recimo instituti i u SSR-u i u Americi, a radi i dalje. Znači, većina saznanja dolazi iz observacije, potom ispitivanja kroz određeni rad i praksu. I to je glavni izvor informacija ako nas interesujete. Ja ne mogu vam kažem da je to istina, sve su to svetovi, ti duhovni polufantazija, poluistina. Znači, duhovni svetovi se oblikuju i umom, i svešću, i emocijama, tako da su oni u isto vrijeme i laž i istina. Laž su zato što sada mogu biti ovakvi, već kako promenimo svest, oni su drugačiji. Relativni su, da. Relativni su, ali i takvi kao laž oni utiču. Znači, oni i takvi se spustaju ka nama, iako su promenljivi i deluju našu realnost. O tome ću malo kasnije da pričamo o toj prirodi univerzuma i zašto je to tako. Tako da svako tih stvari možete shvatiti kao istine i kao laž, i ovo što ja govorim ne trebate shvatiti kao nužno istinu, ovo je samo observacija neka moja, mog tima, i to je to, čisto da malo proširimo vidike, nikako da se vezujemo u to. Tako je, ti si kao nekakav, u stvari vaš tim, ja vas gledam kao nekakve pionire duhovne svijesti i kao nekakav putokaz, a naravno ma na ljudima... Ma gde smo pioniri, imate ljudi kako hoćete, ali da kažemo nastavljamo u svakom slučaju. Da. Amo sad, Nemanja, prije nego što krenemo mi u dalje teme, da definiramo one bazične stvari, a to su tko smo mi, zaista naš pravi identitet, odakle dolazimo, zašto se nalazimo u ovoj kreaciji, što je uopće ova kreacija, koja je njena svrha, i na koncu konca možda je najvažnije pitanje ko je kreator, tvorac, i koji je naš odnos s njim. Što bi ti rekao? Ovako, to isto, prvo, jako je teško te stvari objasniti, uglavnom duhovnici dolaze do tih spoznaja kroz visoka ta duhovna stanja, ali opet kad dođu na fizički nivo ne mogu ljudskim rečima i svojim ljudskim znanjem da objasne nešto što je nesaznatljivo. Ja ću neke observacije samo pokazati kroz naš praktični rad, iskustvo ili gledano razum, kako se nama to čini. Meni, nama, timu, ali i Monroe institutu, znači podjednako je kao što su radili Amerikanci, se čini da je ovo hologramski univerzum i da je zapravo tvorac, stvoritelj svega što jeste, kosmička apsolutna svest, protkan u svaki deo sve kreacije. I
To je verovatno počelo u jednom momentu kako mi to doživljavamo kao neki impuls, nagon, da kažemo, želja za njegovim manifestovanjem, njegovim ispoljavanjem, razvojom i verovatno su tu bilo još neke njegove želje ili ciljevi. I iz tog prvog impulsa koga mi doživljavamo jednostavno kao neka energija koja se manifestovala, krenulo je širenje njegove svesti. I u principu, ono što on poželi, to se stvori. I sam tvorac je verovatno u samom začetku počeo da stvara jako osnovne oblike, osnovna kretanja, linija, krug, kocka, trougo, i onda je počeo da pravi kombinacije. Kroz te kombinacije kreacija je počela da se usložava. Ali šta se dalje dešava? Kada vi usmerite negde neku svest, ta svest se utka u to gde ste usmerili. Pa onda zapravo svaki od tih kružića, pa onda iz tog kružića nastavljeno ono što smo mi kasnije nazvali cvet života, pa drugi složeni oblik, ono takođe sadrži delić informacije prvobitne svesti koja ga je, ajde kažemo, pogledala, smislila, pokrenula. To ne mora nužno da bude da on ništa zamislio, on je samo krenuo, poslao talas, vibraciju koja se izdužila, skupila, kao talas nastala, nije ni bitno. To sad možemo da diskutujemo o tome, ali suština u tome da kada vi nešto napravite, evo ja čovek, sad ja uzem da napravim evo ovu posljedicu, moj duh će biti utkan u evo, ovaj tek. Znači, i ja sad ovaj tek mogu da uzmem riskom, recimo, i da izmerim njegov energetski potencijal. Vidite, on se okreće. Znači, on ima neko svoje minimalno isijavanje energije. I ovaj teg ima neki svoj duh, koliko god mali bio i koliko god je to beznačajno neki svoj nivo svesti. E tako je tvorac, šta god je stvarao, on je sebe utkao u to. I to stvaranje ide dalje zato što ovaj teg ili nebitno geometrijski oblik ili bilo koje biće ima delić izvorne svesti i kao delić izvorne svesti on nije ograničen bilo čime. On takođe se kreće i dalje stvara. Drugim rečima, tvorac je stvorio nešto. To nešto je na isti način kretanjem, emitovanjem, vibracijem stvaralo i uticalo nešto drugo. I sad recimo da imate dve čestice koje u začetku kreacije su stvorene od tvorca, koje se lupaju, one stvaraju nešto treće. Kreira se nov zvuk, nov talas, nova observacija, vidite ovo neće. Tako da se nove informacije javlja. Svaka nova informacija se dalje širi i sa novim informacijama se lupa. I tako, svaki aspekt kreacije sadrži u sebi izvornu informaciju stvorca i to onda mi zovemo hologramski univerzum. I vidite u čemu je stvar. Zato što sve u sebi sadrži osnovnu informaciju tvorca, sve u sebi ima i taj osnovni impuls da stvara, da se kreće, da se manifestuje, proživljava sam sebe. Znači, to su neke osnovne stvari koje očigledno tvorac želi, ali vjerovatno ima i neke šire ciljeve o čemu možemo eventualno pričati, ali svako od nas ima to i slobodnu volju tvorca da to nastavi dalje. Tako da odatle kreće nešto što bismo rekli usmjereno slobodno stvaranje. Znači, tvorac ima neku zamisao, nešto pokušava, znači ima neki eksperiment koji izvodi, znači ajde emitovaću talas ovde, pa taj talas negde naiđe drugi talas što je već stvorio, i to se grani igra. Tako da univerzum ide po nekoj osnovnoj zamisli tvorca. Ali, s obzirom da je već napravio gomilu stvari koje međusobno utiču jedna na drugu, oni stvaraju treću, četvrtu, petu stvar i tu sada nastaje slobodna volja i dalje granjanje univerzuma. Tvorac u nekoj meri želi, verovatno, ne znam, ovo su sad hipoteze, da vidi šta se dešava, koji su rezultati i kako iz tih rezultata da nastavi dalje kretanje ili stvaranje ili iskustvovanje samog sebe. S obzirom da to ide u nedogled, evo koliko milijardi godina, dolazimo do čoveka koji u suštini tvorac u malom i u principu želi isto što i tvorac. Prvo, da živi, da iskustvuje sam sebe, da prolazi kroz sve lepo, loše, da se kroz to logično razvija, i da se širi dalje, da postaje veći, snažniji, eventualno i sam nekad neki mini tvorac nečega minimalnog. I suština u tome je da svi u sebi dalje imamo isku tvorca, znači mi smo hologram. I tvorac se nalazi u nama, mi komuniciramo sa njime, sa sobom, najuzvišenijom verzijom sebe, znači
tom apsolutnom svešću, kroz nas lično i dalje utičemo ne samo na svoj život, nego i na sve druge živote, jer ceo univerzum se nalazi u tom hologramu koji je u nama. Sad, to nije jednostavno uraditi, zato što treba se uspostavi komunikacija ovog odvojenog dela koga mi zovemo čovek i te celine. Jako je teško stupiti u to kolektivno polje, polje informacija, polje svesti, kvantno polje, kako god ga zovemo, i da mu se usadi novi kod, znači novi impuls. Jer mi imamo tu moć, jer smo mi onaj izvorni impuls koji se utkao. I to čak i ne postoji razlika, kažemo, tvorac ili tamo neko drugi je veći. Niko nije veći zato što svi sadržimo sve informacije. Razlika je u tome koliko ko pristupa tom informacijskom polju i može svojim namerama, vizualizacijom, molitvom, meditacijom, disanjem, observacijom, samosvešćivanjem, da unosi informaciju zapravo u celo to kvantno polje. Tako da neki ljudi žive ovde da bi ispunjavali, ajde da kažemo, onu osnovnu svrhu, da jednostavno žive, da iskustvuju, drugi da se razvijaju. Treći su, nažalost, otpad od, ajde da kažemo, eksperimenta. Jer ovaj eksperiment, kad je krenuo, nije on uključivo da svi mi budemo savršeni. Jednostavno, neki delovi otpadaju, prosto jednostavno ne služe boljem razvitku kreacije. I onda to daje jednu veliku surovost na ovaj univerzum, a to je da sve što ne može da se promeni, transformiše, usavrši, uklopi u neki širi plan, biva odgurnuto. Mi to vidimo kroz i regresoterapiju i rad, da neka bića, recimo, ajde uzmemo za primjer demonska bića, nakon svoje službe u tami nemaju nikakvu kaznu. Samo odu u svetlo i nastave služiti svetlu kao da ništa nije bilo. Neki imaju veću dozu karme, a neki bivaju totalno razgrađeni, ajde da kažemo, kad dođe njihov kraj. Znači, nestanu. Iz toga smo shvatili da, ja to se isto dešava i svetlim ljudima. Znači, kogod da ste dobar čovjek, vi možete da izvinete mnogo da nastradate. Postoje više razloga za to. Zato što se nismo prilagodili kretanju univerzuma tvorca, nismo ispali, kažem, svrsishodni nekom ovom eksperimentu i daljem razvoju. Ono što se ne uklopi u taj božanski mehanizam kretanja, napredovanja, nekako ispada iz njega. I onda univerzum deluje jako surovo, ekstremno surovo deluje. I to postoji, nažalost. Ali suština u tome da taj božanski plan, nakon svakih, ne znam, 1.000.000, 3.000.000 godina, postaje sve savršeni i sve to polako dolazi na svoje mesto. U suštini niko ne umire, ide na transformaciju. Pa čak i ona najgora demonska bića ne nestanu totalno. Samo se vrate nazad, što kažem, u kamen ili u biljku. Tako da, univerzum deluje haotičan, ali nije. On je surov, da, ali nije surov sam po sebi, već surov je silom slobodne volje, jer slobodna volja kreira da neko pre ili kasnije svoju volju uradi nešto što nije optimalno za sve ostali. Onda, razumete, onda to kreira dalje sled okolnosti koji je takav kakav jeste, ali on je na kraju krajeva ustrojen. Jer je mehanizam takav da se na kraju uvijek ispravi. Ono što se ne ispravi u skladu sa kreacijom u tim ciklusima, upravo ono što pričamo biva transformisano, vraćeno na početak. Tako da, u nekom širom smislu, univerzum je ekstremno savršen. Nešto što ne može nikad niko pojmiti. U nekom mikronivou, jer smo mi jako udaljeni od tog izvora, deluje haotično, jer je ovdje dozvoljen taj haos zbog, a nazovemo, eksperimenta, razvoja i svega ostalog. Tako da, konačni odgovor na pitanje šta je Bog. Bog je, ajde da kažemo, to zavisi sve prožimajuća svest koja unutar sebe iskustvuje sebe radi sebe. Neko tu brzinsku definiciju da dam. A ljudi su jednostavno aspekti božanske svesti čija je svrha i funkcija da ispunjavaju božansku volju, a to je, kao što smo rekli, iskustvo samog sebe, življenje, razvoj i manifestacija kroz, ajde da kažemo, neku slobodu svesti. I to je to. Mi smo ovde u suštini igrači i ne možemo da ne igramo igru. Jednostavno, ne postoji opcija da vi, bilo ko ja, shvati, ej, ovo je igra, ovo nije toliko ozbiljno, ja ću sada ne radim ništa. Ne može. Božanski mehanizam, kosmički mehanizam, samlećete i pljunućete i onda ćeš opet da kreneš da igra. Tako da, ova naša znanja
su dobra i ono što pričamo osvešćivanje jeste dobro, to je samo jedna stepenica jer dalje mora da se dela. Onaj koji ne igra igru, koji ne dela, biva pregažen od igre i nažalost mi kao civilizacija zemlje nismo baš bili dobri igrači i sada nas meni kosmički mehanizam koji će nas ili preoblikovati u nešto jače, jer univerzum u principu favorizuje sposobna bića, svesna bića, napredna bića, organizovane svesti. Ono što ne može da potpadne pod tu kategoriju čini mi se da loše prođe. Tako da mi hteli ne hteli mora da se razvijemo, mora da se krećemo, mora da budemo bolji, savršenija verzija sebe i tvorca kako bi kreacija pa i sam tvorac bio savršen. Jer ono što vidimo, tvorac se samo razvija onako kako se razvije njegova kreacija, to jest mi. Što misliš, da li opisao si Boga kao nekakvu apsolutnu sve prožimajuću energiju, neko jedinstvo, jednotu, da li ipak postoji iza energije nešto kao energetik, neki osobni vid božanskog? S kojim A možemo misliš imati, njegova ličnost? S kojim možemo imati odnos. Jer znamo da svi ljudi teže odnosu, jel? Razmjene ljubavi u odnosu. Da li, što misliš, ako mi imamo osobnost, pa kakva god ona da je, možda i Bog ima osobnost, ali neku savršenu. Jedan od mojih ličnih omiljenih citata jeste: i ptice imaju svog ptičijeg Boga. Vi ste vjerojatno vidjeli da mnogo ljudi imaju tu priču da pričaju sa Bogom, da im se obraća, i kroz religije svako je Boga i njegovu istinu doživljavao na drugačiji način. I u suštini svi su oni u pravu, pa čak i ptice. I njihov Bog je možda ispravniji od ovog našeg. I ako zanemarimo taj tema da smo mi u Matrixu, to jest kopiji božanskog savršenog sistema od strane nekih manje savršenih bića, da često te informacije bivaju, opet da kažemo, neka vrsta projekcije, iluzije, ako zanemarimo to, i da kažemo da svako je stvarno imao iskrenu komunikaciju sa Bogom, dolazimo od toga da svako komunicira sa tvorcem na onom nivou svesti i razumevanja kome on pripada. Nama se opet čini da istina i Bog i šta kažem, ne znam, njegova ličnost se oblikuje ka nama. Kao da je on neka projekcija u našem ličnom ogledalu. I čovjek može da živi Boga na onaj način koliko je njegov nivo svesti. Da sam ja sad recimo u kamenom dobu, ja bi sada bio šaman i pričao bi vam sve ovo na neki šamanski način, to bi bila istina. Da sam, ajde kažemo, hipotetički hrišćanin, što u principu neku ruku i jesam, znači da sam sad ja, ajde kažemo, katolik ili pravoslavac, ja bi imao odnos sa Bogom kako odgovara mom trenutnom nivou svesti i razumijevanja i oba bi bila istinita. Mi moramo da shvatimo da Bog je u suštini naša najuzvišenija verzija, tako da je ograničen i našom ličnom uzvišenosti. Ne može Bog nikome da priđe iznad njegovog nivoa njegovog razumevanja. I to u principu svako od vas može da proba, tako što će prići recimo nekom svom starijem članu porodici i probati da mu priča o ovim stvarima. Možete ako uzmete njegov rečnik, njegova znanja, njegov pogled na svet, pa ga preoblikujete 65 puta i date mu. To dovodi do jedne stvari, da svaka projekcija Boga u suštini je i istinita i lažna. Zašto lažna? Zato što onog momenta kad nam se promeni svest, promeni nam se i doživljaj sveta oko nas i razumevanje svega oko njega, tako da sve ono što smo znali postaje laž. I onda mi gledamo druge ljude koji su možda jednu stepenicu ispod nas i mi kažemo ja, on je zaveden tamo, to je laž, to je on. I to je osnova svih sukoba ikada, zato što ljudi ne mogu da shvate da upravo to odnos sa tvorcem jeste individualan i različit kod svakog čoveka. I svaki od njih je pogrešan, zato što kada evoluiramo sve više i više, odnos, to jest percepcija i doživljavanje te apsolutne istine biva drugačije. I onda ja govorim, ne vezujte se ni za što, zato što nema svrke. U jednom momentu ćete evolirati i to što nešto ste pred ovoga saznali i znali, bit će vam kočnica za sljedeći nivo svesti. Ali takva igra. Jer vi morate da učite, koristite šta god, recimo ovo što ja pričam, kao neko znanje koje vas usavrši, ali u jednom nivou, vi ako ne prevaziđete to što znate i ne zamenite ga u velikom procentu, vi ostajete zarobljeni na tom nivou svesti. Lično, ja sam jednom verovao pre 10 godina, pre 15, pre 20 i da sam ostao u tom razmišljenju, poimanju sveta, ja nikad ne bi bio ovde. I ja kažem, ako se čovjek ne transformiše za godinu dana, ne promeni barem 50% svoj pogled na svijet, odnos ka drugim ljudima, on se zarobi u svoje lične programe. Tako da, ja bi
ja savjetujem da lični odnos sa tvorcem, ali također da ljudi da shvate da je on promenljiv konstantno i ako im se taj odnos kroz vreme ne menja, ne unapređuje, onda su na, po meni na lošem putu, jer u suštini na kraju se svodi da je odnos sa tvorcem odnos sa nama. U principu, jer rekao sam, svi smo mi deo tog holograma, a on, znači ta čestica je u nama kao i u svemu. Ako pitate da li tamo negde postoji neka verzija tvorca, ja mislim da na najvišem nivou ne postoji, a imamo neke istraživanje, neke observacije, da kažem, koje bi to možda potkrepile, ali postoje aspekti božanske ličnosti koje mi doživljamo kao iz Hrista, Krišnu, Ramu, Budu, tako dalje, koje su zapravo emanacije njegove svesti. Jer vidite, cilj u duhovnosti svakog čoveka treba biti da postane svoja najuzvišenija verzija. I kako mi se čini kroz duhovnost, što više radimo na sebi i na drugima, mi samo postajemo čistija verzija sebe, bolja, sposobnija, efikasnija, da kažemo tako. I ono što sam ja primetio kod sebe i kroz svi drugi koji su duhovnosti, dugo mi ostajemo isti. Ne menjamo se, u suštini isti sam sad kao što sam bio 15 pre 15 godina, samo sam efikasniji, bolji, bolji, ne znam, sin, bolji drug, bolji novinar, veće emanacije tvorca kroz mene. E sad, neke emanacije tvorca su kroz, da kažemo, i nebrojene inkarnacije i određene iskustva na većem stupnju i omogućavaju im da imaju veći stepen manifestovanje, da kažemo, volje i svesti tvorca kroz njih. I ono to što onda mi možda da nazovemo iste Hrista ili Ramu ili iz koje god da smo religiji kao Boga i u suštini jeste. Oni su, što se kaže, Bogo čovek i oni imaju sve kvalitete čoveka i plaču i raduju se i tuguju se i da izvinite hoće da se pobiju i da stvore od vode vino pa da popiju. Samo što u tome što rade su dobri, čisti u nameri i tako dalje. Tako da Bog u tom aspektu postoji i zavisnosti od našeg stepena identifikacije sa njime, to je u zavisnosti od stepena duhovnog razvoja, mi u većem procenu emitujemo božansku ličnost kroz nas same. I na nekim visokim nivoima to postoje neke, da kažemo, božanske ličnosti, ali ne ono što bismo rekli apsolutna svest, ne, jer čini mi se da ona ipak zbir svih nas i kako se mi menjamo da se menja i ona, tako da to na nekom najvišem nivou ne bi rekao da on ima svoju neku definisanu ličnost, već smo sve ličnosti, ceo univerzum je zapravo njegova jedna ličnost, ajde kažem tako. Tako mi se čini, ne mora značiti da je to uopšte blizu istine. Apsolutno mi ovo rezonira sa vedskim objašnjenjem apsolutne istine. Znači, ima relativna istina i apsolutna istina, koja je istina za sva vremena, zato je apsolutna, gdje se Bog u stvari definira u tri aspekta. Baš kao što si objasnio, znači kao sve prožimajuća energija, Brahman, kao lokalizirani aspekt u srcu svakog živog bića, naš prijatelj, svjedok na putovanju, Paramatma i kao Bhagavan, božanska osoba. Znači, to je level u transcendenciji s kojim možemo imati odnos na pročišćenom stupnju. Znači, kad prođemo dualnost, kad prođemo sve te stadije igrice i dođemo do jednote, dalje u igrici slijede odnosi. Ali odnosi u duhovnom smislu, u duhovnom svijetu, u duhovnim tijelima i s duhovnim, različitim duhovnim aspektima, osobnim aspektima božanskog. Neverovatno, to su već jako... To je fenomenalno, ja to nisam znao, ja nisam proučavac Sveda, tako da ja nisam imao pojma. Sve je na neki način tu u to ostavljeno. Ok, ajmo mi dalje. Što bi ti savjetovao čovjeku modernog doba u ovom užurbanom svijetu koji je ozbiljnije krenuo, svjesnije krenuo na duhovni put, kakve duhovne prakse, kakav životni stil? Što je povoljno, što je nepovoljno? Zavisi kako je ko na kom nivou svesti. Ja sam se u jednom momentu jako ljutio na moje članove neke porodice koji nisu hteli, pored toga što ja znam neke tehnike, da li je to disanje, molitva, šta god, meditacija, bilo šta, da išto toga koriste. I onda mi je to kriralo, da kao zovemo, bol. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, malo su neki počeli da se menjaju i uveli su neku osnovnu duhovnu praksicu. I onda sam ja to radijalističkim merenjem utvrdio da postoje nivoi razvoja čoveka, i u zavisnosti od, aj nazovemo, njihovog nivoa svesti ili duhovnog nivoa, je drugačiji njihov odnos ka duhovnošću, duhovnosti. Tako da, recimo, ljudi trećeg nivoa svesti, oni uče kroz iskustva.
Znači oni mora da se tumbaju po glavi, nema drugog načina, samo ih iskustvo uči, ništa drugo. I to je jak ego. Ne, džabe pričate čovjeku trećeg nivoa svesti bilo šta, možete samo da ga podržavate, možete tako da pričate pa možda nešto čuje, ali obično i ne čuju. Znači samo iskustvo. I to je ono što mi sada kao čovečanstvo radimo, prolazimo kroz iskustva. Znači kolektiv planete Zemlje, to je mogu kasnije da pričam po merenjima, jeste na prelazu iz trećeg u četvrti nivo svesti, tu se uči kroz iskustva. Čovečanstvo neće naučiti drugačije nego kroz iskustva. Pojedinci hoće kolektiv samo kroz iskustvo i to nužno sa sobom vodi sve što se dešava i što će se dešavati. I to je apsolutni božanski plan, sve kako treba da bude, uživajte u vožnji. E, ali sad, kroz ta iskustva javljaju se dalje prilike za veće nivoje svesti. Pa četvrti nivo svesti ljudi, on uči kroz, ajde kažemo, rad, kroz malo praksu, malo čitanje, znači svašta je tu nešto. Uglavnom, ono što kažemo zanatlije, znači zanatlije će učiti tako što će nešto da već da radi. On ne mora da ide u rad da pogine, on može da nađe da bude u nečemu uspešan, da se izvoji i tako dalje. Znači, to je neka vrsta zanatstvo u životu. Znači, umetnost može da bude, mora da bude plest, ali nije ni to na toliko ni ovo, znači, nešto se radi. I tako se usavršava. Peti nivo svesti već sad uključuje znanje, intelektualno znanje, pa on čita, pa čuje, pa razgovara, pa razmišlja, pa i tako dalje. Razumete? Znači, to je već sad skupljenje nekih informacija. Kada akumulira dovoljno znanja, a to je, nažalost, trenutni maksimalni nivo većine duhovnih tragovaca, znači ovo je jako surovo, ali u suštini jeste, jer većina duhovnih tragovaca je sada na nivou da skuplja, akumulira znanje. To je i dobro i loše. Dobro je zato što to uspešno radi, ima puno informacija, puno uče, puno čitaju, međutim malo njih će preći iz skupljenja znanja u praksu ili delanje. Na petom nivou svesti mi imamo mnogo i teorije, i znanja, i ljudi, i religija, i većina ljudi se uklopi u to nešto, isprogramira i to mu ostane dominantan program do kraja života, odnosno ono ostane na umnom nivou. Šesti nivo uključuje delanje. Da li na duhovnom nivou ili na fizičkom, pojedinac mora da dela, da stvara. Znači, na šestom nivou čovjek ili će ući u neku minimalnu duhovnu praksu, znači počet će ili malo meditacije, ili malo disanje, ili malo molitva, šta god, ili samo preispitivanje, samo sagledavanje, šta god ko radi. Neko će sa druge strane krenuti da se usavršava u bilo čemu. Znači, tu sad problemi, tu su izazovi, on uči i radi, znači mora kretanje. Znači, to je već moment gdje ako se ne pokrenete, da stalno imate neki tok, tu stajete na petom nivou svesti, što je okej. Nije to loše. Ali suština u tome da većina duhovnih ljudi koji su došli ovde na planetu Zemlju dolaze sa duhovnih nivoa 6, 7, 8, 9, pa bilo bi grote da budemo na zemlji i da ostanemo na nivou koji je niži od onoga što smo inicijalno došli i spustili se. Tako da to u principu jeste problem. Na šestom nivou ljudi sada, to je ljudi koji shvate ako pronađe sebe, oni treba da počnu da rade neredovnu duhovnu praksu. Šta to znači? Oni nemaju disciplinu, nemaju viziju, niti znanje šta ih čeka, niti šta je njihov put, šta treba da urade, jednostavno oni traže svoj put. Znači, na šestom nivou svesti treba da čovjek izgradi svoj put, da zna šta hoće od svog života. U svetlu, to je definisanje svoje uloge prema drugima, to je pitanje kome i kako služim, koga i od čega branim, za šta se dajem, šta stvaram, šta unapređujem. To su osnovna pitanja koja sebe morate pitati i ne trebate im dati odgovor, već samo ih imati kao neki putokaz. Dokle čovjek ne sazna zašto živi, koju svrhicu će učiniti, on nije prošao šesti nivo svesti. Da bi to postigao, on mora prvo sebe malo dočisti od svih tih programa kroz obrazovanje, školstvo, medicinu, okolinu, porodicu, pa da znate i ove mrežne utice, znači tornjeve, vibracije koje nam pune glavu programu, znači to mora dočisti, jer nikada ako to ne pročisti, neće znati šta je njegova misao, a šta je tuđa. Ako ne nađe neko sredstvo sebe da pročisti, na svaka dva koraka napred iće tri koraka unazad, zato što, evo, prosto, mrežni tornjevi su oko nas svuda. Svaki dan nam ubacuju po desetine i desetine misli, programa, obrazaca, emocija. Mi u Matrixu, znači, to je jedan energetski sistem oko nas, kupimo tuđe misli i obrazce. I ako ne pročistite ono što je tuđe od onoga što je vaše ili božansko, nigde nećete otići.
Kako to? Pa sad kroz razne načine. Na šestom nivou ja preporučujem ljudima tehnike disanja, neke osnovne meditacije, neke osnovne molitvice, tehnike samoposmatranja. Ima i druge tehnike, ali ovo su one sigurne, jer ne znači vam ništa da vi uđete u ne znam kakvu duhovnu praksu iz keca, onda ćete da se zavedete ili ćete bataliti. Također, odlazak u prirodu, šetnje u prirodi, povezivanje sa elementima, znači hodite bosi, uhvatite kamen, idite po suncu, družite se sa ljudima, bavite se sportom, znači kroz sport se diše, kroz trčanje se diše, šetajte životinje, znači krećite se, znači pokrenite energiju. Ako sedite za kompjuterom ili na poslu, nećete prebaciti ništa. Jednostavno, morate idete kroz elementi i prirodu da se pročistite. Znači, što češći kontakt sa prirodom, životinjama, na primjer, čitanje. Tako punite svoju vitalnu energiju. Znači, čitanje, kretanje, rad na sebi, rad na drugima. Pomozite nekome. Znači, ne mora nužno duhovna praksa. Iskombinujte najbolje malo neka meditacija, molitva, znači na ovom nivou malo, jer nema ljudi na ovom nivou disciplinu. Disciplina se izgrađuje tek na osmom nivou svesti. I ako čovjek se kreće na šestom nivou svesti, on će polako početi da dobije deliće znanja, informacije šta treba da radi. Malo će promeniti posao, okolinu, počet će malo da uči neki kursić, nešto će da savlada neku veštinu, neku umetnost. To nema neku možda trenutno sad višu svrhu, ima svrhu samo da vam daje energiju i da se pokreće. Ne smete stati, jer ako stanete, ništa. Ali ako dovoljno dugo pročišćujete sebe kroz umetnost, prirodu, duhovne tehnike, pomaganje drugima, pozitivne misli, šta god, šta kome odgovara, disanje, eventualno će vam se javiti osnovne ideje i polako ćete da pronađete sebe. Ako sebe niste pronašli, pa ništa. U svesti, ljudi polako počinju da pronalaze sebe. Znači, ovo mi odgovara, dobar sam ovo, ovi ljudi mi odgovaraju. I tad već mora da se napravi filtr. Znači, to je jako težak nivo, zato što ljudi mora se ograniče i od porodice malo, i od lošeg društva, i od lošeg posla, mora da filtriraju svoje vreme, matrix stiska, nemate vremena, nemate novca, potrebna je žrtva. Znači, da otkačite neke ljude, neke članove porodice, neke stvari koje ste radili, da ostanete bez novca, morate dužiti tu novac da se negde edukujete. Znači, to je sad test, a sve su to božanski testovi. Ništa to nije kao ono se kaže, matrix je tu da vas... Ne. To je Bog napravio taj matrix, on nema pojma da je napravljen od Boga. Znači, ali je tu da napravi selekciju. Jer šta bismo sad svi radili kad bismo svi obitavali na 12. nivou svesti? Kako se zove, izvini Ines, denziteti, nivoj Loki u Vedama? Ove više. Svarga loka, tapa loka, mahar loka, satja loka, ima ih sedam, ja mislim, takozvanih rajskih, jel? Super. Znači, da. To je to po denzitetima, znači, po nivoima svesti, jako ko znam, duhovni svetovi su od osmog, znači osmi, deveti, deseti, jedanesti, dvanesti. Znači, nije ni bitno, ali suština je u tome da ne mogu svi da se natrpaju gore. Čemu onda svrha kreacije? Tako da, igra da bi se igrala mora da postoji na svakom nivou, a svaki nivo ima svrhu ili funkciju da održava niži nivo. Znači, funkcija duhovnih nivoa je da stvaraju, utiču, usmeravaju niže nivoje. Tako da, svaki nivo nudi više slobode, više kretanja, više manifestacije, više lepote. I to je nagrada za evoluiranje i prevazilaženje ovih barijera koje je postavio tvorac. Apsolutno ih je on postavio, a mi smo ovde na planeti Zemlji da se testiramo, ono što se kaže u vreme žetve, na kom nivou smo, pa dokle ko dogura. Tako da, kada čovjek nađe nešto što neki unutrašnji nagon i ide ka tom i počne da ostvaruje neke rezultate, malo gradi disciplinu, prevazilazi poteškoće, on ulazi na osmi nivo svesti. E, tu već kreće ono što zovemo disciplinovana duhovna praksa. Tu već čovjek mora da vidi šta želi da ostvari u životu i da prekroji sve ostalo. Znači, onda se seče ovde, seče se ovde. I ovako. Onda dolazi, izvinite, i ljubav, i porodica, i novac, i ovo i ono. Svašta da ga skloni sa tog puta. E, onda on mora da vidi šta mu je bitnije. Znači, ta svrha obično ima veze sa time da poboljšamo nekom ili nečemu život. Znači, da nešto posle nas ostane pozitivno dobro, makar to bilo zemlja peska. Znači, ja makar jedna slika. I onda mora sve da se otkači što nas... ne mora se otkači, mora da se filtrira i da se naprave jasne granice.
U duhovnom svetu, znači ko ne želi kroz fizički svet da prolazi kroz te borbe nešto stvara, on mora da izgradi duhovnu praksu. Znači mora svaki dan 20 minuta minimum duhovne prakse, minimum. Svaki dan disciplina, rad, rad. Onda matriks na osnovnom nivou obara. Duhovni padovi, duhovni napadi, ljudi, troškovi. E, ali to se savladava samo tako što držite disciplinu. Jer on hoće da vas izbije iz discipline, da vam sabije vreme, da nemate vremena, da nemate novca, da vam dolaze ljudi, da vam dođu ometanja, da vam dođu podsvesni pogrešni ciljevi. Pa ljudi u duhovnosti ili šta god rade uz, sa podsvesnom namerom da zarade ili više novca ili da imaju više moći, uticaja, šta god, šta god. Znači, zamka je milijardu. Ali ako neko to uspe i na osmom nivou uspe da stvori neki cilj, nešto malo materializuje, stvore, ili u duhovnom svetu napravi neku mini promenu, to ne mora da bude vidljivo, on ulazi na deveti nivo svesti. Tako da, hoću da kažem da sve zavisi od čoveka do čoveka. Nije recept isti ni za koga, nije recept isti za neko ko je odrast u Americi, ko je u Indiji i tako dalje. Ja samo savjetujem ako neko ulazi u duhovnu praksu da pazi, jer je svet pun sad loših izvora duhovnih tehnika. Postoji razlog zašto je kroz 5000 ljudske godine i ljudske istorije ostalo nekorumpirano samo nekoliko duhovnih pravaca u manastirima. Znači, svaka religija je korumpirana na državnom nivou. Znači, šta je ostalo nekorumpirano? Pravoslavlje u onim najzabirnijim manastirima, isto katoličanstvo, znači onim baš znači nekim zatvorenim zajednicama, budizam isto onaj manastirski, hinduizam takođe po hramovima, znači sve ostalo je korumpirano. Nemojte, i to su, znači, to je nastalo od najuzvišenijih pojedinaca, što se kaže, avatara. I nažalost sad svako misli će da krene nekom duhovnom stazom i će pronađe Boga. Neće, ako neko nije uspio da postigne to za par hiljada godina, sem kroz već neke, što se kaže, utabane staze, teško će ljudi. Ne moraju ljudi sad da prate te sisteme, ja nisam u suštini za to, ali osnovna načela moraju. Šta je osnovno načelo? Diši. Mogu telesne vežbe, apsolutno. Elementi, znači priroda. Molitva, meditacija, samoposmatranje. Znači, to je sigurno. Pod uslovom da ste to dobro naučili. Može i druge stvari. Ali mora da bude dobar učitelj, mora da bude siguran kanal i tako dalje. Ja uvek govorim, ljudi, radite ono što je sigurno provereno, da ne može previše se pogrešiti dok vam se svjesno uzdigne, da razumete ko vam govori i da filtrate to, da razumete kad vam nešto drugo govori, da znate to niste vi. Dokle čovjek ne može da razazna da koje su misli njegove, koje su spoljne, a to je obično 80% su spoljni uticaj, a 20% njegovi. Ako ne može da shvati da 80% onoga što on misli dnevno nije njegovo i ne kaže ovo nije moje, mislim, to onda jako teško. U tom slučaju, zbog toga su i nastale religiji duhovni putevi, da kažu, slušaj, ti i tvoj mozak nemoj da slušaš, evo ti ovo i ne misli o ničem. Nažalost, i to se korumpiralo kroz vreme, ali treba da razumemo zašto je to tako nastalo. Tako da svakom savjetujem da krene od onih osnova i kako ide vreme, počeće da shvate ili duhovno vojstvo da ga vodi malo po malo, ono što sam malo preporučio, ali naravno svako to može sebi da prilagodi, ne postoji neko univerzalno rješenje. Reci nam, Nemanja, pošto si dosta govorio kako su ljudi danas, pogotovo danas pod raznim negativnim utjecajima, bilo fizičkim, mentalnim, emotivnim, duhovnim, kako osoba može barem djelomično prepoznat da je pod takvim negativnim utjecajem i kako se u ostalom zaštititi? Ovako, prvo što smo vidjeli, mislim, to je glavna moja sposobnost, a to je prvo kad sam vidio, početno imao što se zove Matrix i biće, i to je, znači, to je takav jedan šok koji nisam mogao da prezupčim nekoliko godina kad se vidi šta se sve nalazi u nas. I na koji god nivo da se naštelujete, vi vidite samo šveća, izvinjete, sranje. To vam sam tila reći. Znači, ja trudim se da nemam taj rečnik da psujem, jer sam nekad puno psovao pa sam to izbacio, ali eto, za neke stvari ne može drugačije. Verovali li ne, prosječan čovjek na desetine i desetine svesti raznih ima oko sebe u svom polju, pa i u sebi. Toga je toliko da je to nepojmljivo. Znači, počeši od toga zato što jednostavno duhovi životinja su oko nas, pa razni fragmenti nas sami, pa naša astralna tela idu pa skaču, znači moje astralno telo, ako sam ja loš čovjek, ide pa skače druge ljude napada. Pa ja mogu da imam 3, 4, 5, 10 mojih astralnih tela, pa moje astralno telo da ide da parazitira 10 ljudi. A mogu da imam i 100 ako sam baš dobar parazit, znači mogu se izdelim na 100 delova i da parazitiram, pa ne kažem i 1000 ljudi. Tako da, toga je jako puno raznih svesti
Da ne, i to ne govorim uopšte o onim demonima i arhonima i slične stvari. Znači, samo i naši lični delovi, recimo naše emocije koje mogu da steknu svoju svest pa da prelaze na druge ljude. Znači, toga je koliko hoćete. Tako da, ono što većina ljudi, znači, i kroz religiju i kroz modernu duhovnost ne shvata koliko je zagađen ovaj svet. On je ekstremno, znači ovo je nivo zagađenja koji je jako blizu tome da tvorac ga zbriše, to što ne postoji drugi način da se ovo reši. I zato smo u tom ciklusu koji će dovesti do toga da li ćemo mi da se izdignemo, ja verujem da hoćemo i tekako, ili će da se desi ona promjena polova, pa će zemlja da se pretumbe na 3-4 puta i da nas sve sravni s elementima, i voda, i vazduh, i vetar, i vatra, i da svi zajedno odemo u svet. Tako da to je opcija koja nas čeka ako kao kolektiv ne krenemo malo da se menjamo. A menjamo se, to ćemo malo kasnije da pričamo, suštinu to ide na bolje. Ali suština je da se tako nestaje u civilizaciji. Znači, kada dođe do momenta do velikog zagađenja, to je obrmeni mehanizam univerzum. Znači, slobodna volja stvara upravo to, fragmentacije, delove, entitete, potpadanje po tamu. Ako neko ne iskontroliše svoju slobodnu volju do jednog momenta, onda se dešavaju ti kosmički ciklusi koji sravnu planetu sa Zemljom i rešen problem, idemo iz početka. I to je pošteno. S obzirom da prvo razumemo koliko smo mi zagađeni, da svako od nas, ne svako, ali većina nas prolazi kroz nedeljni nivo, kroz razne negativne energije. Kako uđete u neku prostoriju, kako vam se neko nakače drugih ljudi kao energetski vampir, da li pokupite gomila negativnih energije koje sad puštaju ovaj svet sa svih strana. Govoreći o negativnim energijima, to je previše. Mi imamo jednu celu knjigu o tome, o negativnim energijama i kako se zaštiti od toga. Tako da to bi bila velika tema, ali suština je u tome da se to svodi na sledeće. Znači, veliki pad energije, teške kompulsivne misli, nekontrolisane emocije ili fizički pritisak i blokade. Znači, pritisak, stezanje i sve to naravno kasnije može dovesti do toga da budete zablokirani u životu, da recimo hoćete da učite, ali ne možete, hoćete da dobijete posao, ne možete, ne ide vam, želite da se družite, ali nekako nemate energije i tako dalje. Znači, u suštini, prvi pokazatelji su, znači, padovi energije koji su sve češći i češći. Ako imate više od 2 do 3 puta nedeljno ozbiljan pad energije, znači samo jedan put krene da vas nešto steze i crpi se energije, vi samo možda legnete. Znači, to je dobar pokazatelj da imate neko nakačenje od sebi, uglavnom su to neki entiteti, zato što pad energije, nakačenje entiteta najčešće koji je krenuo da radi. Ako je to konstantno, znači konstantno vas pritiska, pogotovo na fizičkom nivou čakri, najčešće u srcu, grlo, znači da je stalno tu, da vam je stalno teskobno. To su onda teže energije poput magija, kletve, razne neka energetska nakačenja, znači ako su konstantna. Ako su povremeni padovi, što da kažem, to vam je došao gospodar po rentu. Treba mu energije za dop, došao kod vas, izazvao ili dramu ili problem, ili vas samo malo zatresao i pokupio malo energice, pa će se vratiti za 2-3 dana, nedelju dana. Mislim, stvarno ovako malo je strašno zvuči, ali tako je. Tako da to je pokazatelj entiteta, magije, konstantni pritisak. Depresija je obično depresija, anksioznost i neka slična stanja, znači teška emotivna stanja su posljedica fragmentacije. Znači dešavaju se traume, velike traume, stresovi ili energetska parazitiranja drugih ljudi koji izlače vaše delove bića, znači povuku vam astralno telo, povuku vam mentalno telo, jednostavno vašu auru isčupaju i povuku astral. I ona je dole konstantno u nekom, ajde da kažemo, zatvoru ili u nekom, nakačena jednostavno u neku lošu energiju i vi to stalno vučete. Tako da to je, znači ako su stalno neka teška energetska stanja, to je fragmentacija, najčešće, kombinacija obično. Ako vam se desi udar teških kompulsivnih misli, najčešće prema drugim ljudima, prema situaciji, da nešto mutate umu, to je ono što bi ja nazvao matrix centri, znači matrix, najčešće vanzemaljska tehnologija, mogu da budu i razni entiteti. To su neke osnove, naravno, i kad to duže traje, onda nastaju rupe u auri, pa onda aura curi, ide energija, život postaje blokiran, ne znate više ni ko ste, jednostavno osjećate da niste svoji, na kraju dolazi bolest, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, to sad svašta se nešto dešava. I pošto sad ovo ispričava, ne baš neka onako osnova kako se to prepoznate, ljudi će me pitati šta da rade. Naravno,
osnovna stvar na čima ljudi koji se plaši duhovnih tehnika i bilo čega ljudi, ja tako im kažem, priroda. Znači, plike za najteža stanja, teška kompulsivna stanja, potrebno je 6 mjeseci, barem 2 puta nedeljno u prirodu. Znači, to su sve procesi. Znači, kad čovjek dođe u neko od ovih ozbiljnih stanja, ne može vam niko pomoći odjedanput. Možda neki najbolji egzorcisti, čistači, ali ja takvih i ne poznajem, znači ne može odjedanput. Znači, ako ste 10 godina u nekom problemu, 5 godina, znači potrebni su mjeseci. U suštini, znači šta čovjek prvo može da uradi, znači priroda. Bose noge u vodu, hodanje po prirodi, može hladna voda, hladna reka, znači voda spira generalno i podzemna voda, znači to su mnogi zapazili da svaki jači vodotok spira, pogotovo ako ste direktno njemu, znači drveće, korenje, zatrpajte se zemljom pa ležite malo onako po travi, pustite pesak, što kaže idite na odmor pa budete 20 dana na moru. Znači kontakt sa prirodom što češće, što više. Može uz namjeru, znači stvoritelju svega što jeste, gospode, kako god, kome god se vi obraćate, mislim, ne može baš kome god, ali tražite neki univerzalni naziv, pročisti me, znači povuci nečistoće, negativnosti, uzemlji me, pročisti me, povuci, pa onda možete nabrojite šta god sumnjate da je problem, entitete, magiju, čini čarolije, kletvu, uroke, nagaze, zapise, konstrukcije, mreže, niti, zakačke, tegove, otpusti sve to. Znači, formirajte namjeru. Ako ne to, osnovno je, ja kažem osnovno čišćenje je ovako ruke i pod vodu, urade radiestezisti. Znači imate problem neki pad energije, nešto 5 minuta pod hladnjikovu vodu na česmu i samo zamislite srebrni tuš. Mora, svaka tehnika se radi smirenja, znači spustite svest u srce, znači pažnju, energiju u srce, uđite u srce, zamislite se skupljate u srce, znači to je duh. Znači, kao da vam se srebrna energija skuplja, svijest, sve ulazi u srce, u centar srebrne tačke koje stvoritelj vam. Bukvalno ako ste u srcu, date namjeru, molitvu, šta god, tad spuštate možda ne talase na alfa nivu. Na mom kanalu Cvet života dao sam 20-30 raznih vođenih meditacija, molitvi i tehnika za razne stvari. Očišćenje negativnih energija, magija, tehnike disanja, znači tu čovjek može vidjeti neke osnove, znači od čišćenja aure, čišćenja negativnih energija i svega. Ali morate da znate, ne može prosječan čovjek skinuti teže nakačenje, teže probleme, znači to je jako dug proces dok čovjek ne ojača to da skine. Ali za većinu osnovnih stvari, pogotovo ako ste istini, će skinuti. Probajte osjetiti ako ste već u nekom problemu. Imate stvar lavor, pa so, sirće, noge u to. Kupku napravite celu, znači uđite u znači kadu, ubacite sirće, so, kupajte se, to sve izlači. Dalje, možete da napravite vatru, znači vatra, a so okolo se pospe i bacite majicu vašu, čarapu i kažete nek vatra sa gore. Znači to su neki osnovni. Znači ja imam tamo dajem i vođene molitve, znači i meditacije. Olovo jako dobro radi, ali to mora da rade ljudi koji znaju šta je. Znači olovo odlično pokupi to. U svakom slučaju preventiva je najbolja, znači ruke pod ovo ili dok se tuširate uz namjeru, znači malo uzdite u srce, speri me, pročisti me, može malo soda se istrljate i vremenom će to čistiti. Ima tu znati mirište višta pića, ali to mora da se zadimi i naravno ja bih preporučio neku minimalnu duhovnu praksu barem, da to, znači disanje, jer postoji razlog zašto to postoji. Sve se to kači na naše unutrašnje strahove, negativnosti, traume. Tako da u suštini čovjek izlazi iz tog sistema što je unutrašnje čistiji. Kad jednom čovjek prevaziđe sve svoje lične nesavršenosti, mane, programe, ubeđenja, uverenja, traume, strahove, slabosti i ostalo, nema više našta tamo da se hvata. Tako da nužno čovjek mora da radi na sebi, jer ako je čovjek loš, on nema se čistiti do kraja života. Znači, postoji nešto, znači ne može se nakači ako nema našta, on traži sličnu vibraciju. Puno pozitivne misli svakako. Da. Afirmacije. Sviđa mi se kad ovako od gostiju dobijem nekakve praktične naputke. Ti si sad dao gomilu tih praktičnih stvari koje čovjek može napraviti. Izvrsno, sviđa mi se. Sjećam se da je Todor Pešterski spominjao kako je dobro preskakanje preko vatre. Naravno, ne sad ono velike vatre. To mora vatre. Neko da vodi. To neko da, mora da vodi. Da, mora biti. Da. Mora, znači to, recimo olovo, ritualno preskakanje vatre,
To mora neko da vodi. Znači neko ko zna. To, Ne to su ono da sad već... sami palimo vatru i skačemo. Ne, znači ne može. Radit će, ali jako slabo. Znači mora neko da bude upućeno to, da mu neko prenese duh tog znanja, da bi on to sam radio. Dovoljno je neko iskreno iz duše nekome da pokaže, pa je moguće, ali sam to slabije. Isto je tako i sa molitvama. Znači one su slabe ako čovjek ne zna da spusti moždane talase. Znači, ako čovjek ne zna da uđe u duboko smirenje, znači molitva je jako slaba. A ako uđe u jako duboke moždane talase, on se povezuje na kosmičku svest i onda su ekstremno jake. Može isto ko zna da uđe u meditaciju. Evo, prosta stvar, znači zavezano za meditaciju. Evo, u 2 minuta. Znači, zatvorite oči, date nameru, znači molimo se apsolutnoj svesti i stvoritelju svega što ste, kako god vi želite, da nas pusti na optimalni nivo moždanih talasa. Znači, može svest, znači kao srebrna energija se spušta u srce, znači uđite u srce, može da pojačite neki lep osjećaj. Ili jednostavno samo vizualizujete kako se energija, pogotovo srebrna energija, to je svest, skuplja u srebrnu tačku u grudi. I posebno se spusti u moždani talasi kada se fizičkim očima pogleda na prostor trećeg oka. To pokreće, znači naša pažnja usmerava energiju. Kako usmeramo pažnju na treće oko, pokreće se lučenje određenih substancije u nekom mikro procentu DMT-a. Ali doveće do toga, pogotovo ako vežbate, da vam se desi ovo. Mikro pokreti očne analiti. To je REM faza, znači to je takozvani remote eye movement faza, kada su moždani talasi u teta talasima, znači od 4 do 8 Hz. I tada preskačete onu dugotrajnu meditaciju dok se smirite i samo zadržite malo oči, znači ovako, bukvalno podignete bradu na gore i pustite se. Osnovna meditacija bi bila da kažete, znači dok su u snižnim talasima, molim apsolutno sve stvoritelje svega što jeste, da pokrene sve potrebne procese, tokove energije za moje pročišćenje i usklađivanje. Morate da formirate nameru. Šta želite sa time? Ja to radim kroz molitvu, može neko i na drugi način, obredom, ako neko ima baš jasnu nameru, može i vizualizaciju. I samo pusti. Druga mogućnost jeste kad uđete u to, da samo posmatrate sebe. Znači posmatrate sebe i dozvolite sebi da lutite. Onda ćete čujete glasove, onda ćete čujete svašta nešto. I samo posmatrate, pustite i pojačavate. Znači šta god vam dođe, tuga, bes, ljutnja, mržnja, nerviranje, pojačavajte ga. Derite se, znači gledajte sebe, ja sam to radio davno, kad sam bio u nekim problemima, ja sam zamišljao kako gorim, kako udaram glavom, kako, znači toliko su bile moje unutrašnje muke, tako i ta energija sagoreva. Znači, znači pojačajte maksimalno stanje, ali budite svesni, znači vi ste posmatrač i dozvolite ovom što ludija da izludi skroz. Znači, samo dozvolite sebi da to stanje koje vas, znači osjećajte, to je samo posmatranje. Da. I ono će slabiti. Možete srebrnu svetlost, znači, ali isključivo iz srebrnog portala. Znači, nikako tamo negde ne određeno. Znači, mora da zamislite srebrnu kuglu, znači, kako iznad vas spira srebrnu svetlost. Znači, to isto može se pojača molitvom. Znači, i zadnja vrsta, recimo, meditacije, kad su u tom stanju, idete uzdah. Znači, ko voli disanje, znači, puni se pluća, stomak, pluća, možete i malo grkljen, izdahnete. Otprilike 20 takvih uzdaha je potrebno da se jedna teška situacija preradi. Znači, neki osjećaj, neka teskoba. Uz to možete dodati i vizualizaciju i možete dodati samo posmatranje i tako dalje. To je znači osnovna meditacija, može se raditi 5 minuta, ne mora nešto dugo. Da ponovim, spustite se u srce, pogledate treće oko, spustite moždane talase, bez toga ništa ne radi. Što kažu ljudi, da li mogu da radim neki molitvu, proces, meditaciju, da nisam u teta talasima, ja kažem, možeš ako ne želiš da radi. Ako želite da imate komunikaciju, morate da budete na nivou koji odgovara toj liniji komunikacije, to je stanje smirenja. Ne postoji druga opcija, možete jedino pred spavanje ili ujutru, zato što su vam tad po prirodi spušteni moždani talasi. Znači, kad legnete u krevet molitve ili kad ustanete rano, znači ili meditaciji, molitvu i slobodno se uspavite. Tako da, to je jedna opcija, druga je da pogledate fizičke oči gore i onda samo posmatranje, može disanje i može molitva po volji stvoritelja. Znači, tišina i samo
Molimo stvoritelja svega što jeste tvorca, gospoda Boga, da pokrene sve procese, sve tokove, svega svetlosnog, da nas isceli, pročisti, uskladi po njegovoj najuzvišenoj zamisli za najbolje najuzvišenije dobro svih. Beskreno hvala, učinjeno, učinjeno, učinjeno. I pustite onda. Znači samo formirajte namjer. Eto, uspio sam, znam 4, 5, 10 praksi Bo. Za 10 minuta, valjda će biti korisno. Definitivno. Zato u stvari mudraci govore da je najmoćnija meditacija rano, rano ujutro. Tek ono, kad izađe sunce, pa i prije, momentima prije nego što izađe sunce, baš vjerojatno zbog tih moždanih valova. Da, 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 da. Ok, idemo dalje. Idemo, Nemanja, na trenutna događanja u svijetu. Znači, svjedoci smo jako turbulentnih događaja, promjena, nedavno plasirane pandemije i svih ovih njenih popratnih događanja. Već se priča i o novoj u Davosu, zatim tu su ekonomske promjene, kulturološke, društvene promjene, migracije, pokušaj normalizacija nekakvih patoloških stanja pod normalno, transhumanistički pokušaj, gomila toga. Reci mi, tko stoji iza svega toga, neka veća slika, metafizička slika, ne samo metafizička nego i fizička, tko stoji iza tih događaja, kako na ovom zemaljskom planu, tako i na nekakvom metafizičkom planu i s kojim ciljem? Pa ajde napravimo tu piramidu, jako interesantno Amoća. Pitanje koje je jako složeno. U suštini za svega što postoji stoji jedan tvorac, jedna apsolutna svest i on je kreator svog zla i svog dobrog. I ono što sad ne može se rečima preneti jeste kada se uđe u neka jako visoka stanja što samo po neki put bljesne, barem po malu u životu, jeste da čovjek pogleda neku pojavu i vidi savršenstvo u tome. I u najgoroj. To se samo povremeno desi, ponekad. Ali tako kako čovjek se čisti, čisti, on počinje u svakoj stvari da vidi krupni božanski plan, iako ga ne može rečima objasniti. I to su odrazi visoke svijesti. To je, barem intuitivno, na dubokom nivou, razumevanje volje stvoritelja svega što jeste. U suštini, kao što razumete, ovo igra i ona mora da postoji radi manifestovanja, ispoljavanja i tako dalje i tako dalje. I ona ne favorizuje svetlo kao što ne favorizuje tamu. Jednostavno, to su dva faktora koja mora jedan i drugi da rade po nekim principima. Ako ne rade po nekim, nazovite, kosmičkim zakonima, jedni i drugi stradaju. Nažalost, tama je malo bolje u tome, znači bolje su evoluirali, tako da oni jako dobro manipulišu kosmičkim zakonima i pravilima, te mogu sve ovo da rade, jer u većini slučajeva rade to uz našu dozvolu. Dozvola potiče od toga da kada smo mi na neki način ušli u kreaciju, ulazimo u neke nadduševne ugovore kojima prihvatamo sve ovo. A dalje kroz obrazovanje, kroz razne stvari koje radimo, povezivanje na simbole, na egregore, na neka učenje, na ovo, na ono, mi dalje se povezujemo i podržavamo to što oni radi. Tako da to u suštini mora da se prekine, znači, a da bi se prekinulo, upravo mora da se osvijestimo šta se dešava, da razumemo problem, a onda mora da delamo. Mislim, bez delanja ništa neće nastaviti, šta više, daćemo im još više potvrde. Znate, oni vole nama da kažu šta rade, a onda mi ne uradimo ništa i onda super, onda još bolje. Tako da, razumevanje svega ovo što se dešava u svetu, bez delanja ne ispunjamo onaj element rasta svesti o kome sam malo pre pričao. Tako da, ok, na vrhu je tvorac, međutim, ispod tvorca postoje tamna bića kojima je dozvoljeno da postoje, koje kreiraju kopiju božanskog mehanizma i to ono što mi možemo nazvati Matrix. Oni kopiraju i karmičke zakone, kopiraju, pa prave lažnu karmu koju nabacuju ljudima, pa prave razne nivoje zakona, nazovite to zakone, metafizičke zakone, koji su zapravo opet manipulacija tehnologijom, pa kopiraju bića, stvaraju DNK, razvijaju i pokriraju, ne znam, kreiraju ljude, kreiraju, razumete, stvaraju, pokušavaju sve što radi tvorac da uradi, oni naravno naopako. I tako dobijemo ove niže svetove koji su zapravo produkt tamnih bića, znači njihove izopačene realnosti. I to je dozvoljeno, naravno da je to dozvoljeno jer tako nastaju niži svetovi. Iz božanskog uma sve je savršeno, ovi niži svetovi su stvoreni od tame. Barem naše društvo, da kažemo, ako ništa, nećemo ulazimo u planetu koja je opet božanska kreacija, ali kao društvo. Tako da, na tom najvećem nivou, ispod tvorca, kao kreatori ovoga, stoje hiperdimenzionalna bića i tu su sad u dve podkategorije vanzemaljci i demoni. Postoji razlika, zato što vanzemaljci dolaze sa, nazovite, materijalnih svetova, gde fizički
kontakt, znači fizikalnost, materija dominira nad duhom, a demoni dolaze iz duhovnih svetova gde duh dominira materiju. U duhovnim svetovima gde žive, nazovite to demoni, džini i ostali, i anđelska bića u drugom spektru, njima ne trebaju svemirski brodovi, ne treba im tehnologija, ne treba da kopaju, ne treba da vade rudu, zato što manifestuju umom. Međutim, vanzemaljci i dalje potpadaju pod kategoriju materijalnih bića, oni moraju na kom god nivou da se nalaze, pošto se nalaze na drugim nivoima, ne na ovom vibratornom kao mi, ali svakako materijalni, oni mora da odu i da kopaju. Znači mora da odu izvade rudu, mora da naprave brod, mora da naprave neki pogon i na kraju krajeva ako će da utiču na nekog, to mogu da utiču samo tehnologijom. I koliko mi zapažamo, ovo je planeta tamnih i gde se svaki sukob, rat, podela dešava između njih. Naša neka observacija jeste da 2/3 vlasti pripada ono što bismo mi nazvali demonima, 1/3 vanzemaljcima, gde su u savistvu. Jednostavno, oni su jedno. Ako neko misli da oni ratuju između sebe, ratuju na nivou ratova država, jer državne granice, granice religija često, granice uverenja i ideologija, su granice njihovih gospodara. Znači, iza svakog aspekta, prosveta, zdravstvo, pa potom država, postoji neki šefić. I taj šefić parazitira energiju iz tog sistema. I njegova granica je granica, znači fizička granica te države ili granica dok se rasprostira neka ideologija, jeste granica njegovog parazitiranja energije. I on logično da ne voli onog tamo drugog demona koji mu uzima energiju jer širi svoj uticaj. I onda oni ratuju. Mislim, onda oni će da uđu da naprave i fizički rat, napravit će stradanja, genocide, sukobe levih i desnih demokrata i republikanaca ili šta god, u suštini gledaju ko će da ima više ovca za šišanje. Svetlo naravno tu postoji, međutim na, ovoj, na ovom planeti ono deluje iz pozadine i više usmerava neke suptilne tokove. Na najvišem nivou svetlo upravlja i tamo, znači to da se razumemo, znači ne mogu oni da nešto rade što najizvišeniji nivo iz, ajde kažemo, tvorca i svetlosnih bića ne žele da dopuštaju. Kao što rekoh, uzvišena bića žele da testiraju ljude, jednostavno, ovaj univerzum jeste eksperiment i tako da se to sve dopušta, jednostavno zato što se stvaraju jaki pritisci da se vide ko je od čega napravljen, šta će se desiti, kako ću da reagujem ja, kako ćeš ti, prosto da bi sledeća kreacija bila bolja, da bi šta god sledeće došlo bilo drugačije. Tako da oni će sve ovo dopustiti, zato što šta njih briga, mislim, svi na kraju idemo nazad u svetlo, ne možemo, znači ni mi, ni demoni, ni vanzemaljci otići na neko treće mesto, jednostavno ne postoji. Pitanje da ćemo otići sutra ili za 1000 godina, to je sad već drugo pitanje. Tako da ovo, s jedne strane, sve dopušteno i sve deo božanskog scenarija. Taj scenarijo ima za ideju, ono što se zove žetva, znači transfer svesti. Kolektiv, jedan kolektiv kao što je planeta, kao što su i pojedinci, mora proći iz jednog denziteta u sledeći, u svojoj evoluciji. Znači, mi mora pređemo na taj četvrti nivo razmišljanja i postojanja. Ako ne prođemo, verovatno će da se pretumbamo opet i iz početka. Ali prolazimo u svakom slučaju, što se mene tiče. U tom procesu ovde se dešavaju svakakve stvari i svako prolazi kroz svoje neke lične testove, iskušenja, izazove, probleme koje ne može da izbjegne. Mogu neki ljudi, neki su došli samo po iskustvu, ali u suštini veliki broj nas je ovde da prođe kroz lično testiranje. Ne svi, da se razumemo, neki ljudi nemaju što se zove karma, znači samo su posmatrači. Ali ako gledamo sa te tamne strane, znači oni žele da zadrže svest u trećem nivou, svet, zato što je to nivo gde oni imaju veću kontrolu nad energijom. I na četvrtom denzitetu također kontrolišu, i na petom, i na šestom. Tek na osmom pa na devetom nivou prestaje matrix delovanje. Ljudi postaju sveti tek kada prebace granicu matrix rezonance koja obuhvata jako duboke nivoe talasa u svakom slučaju. Tako da ono što se desiti jeste da će oni dugo vladati na neki način ovim svetom, da ćemo mi dugo da se borimo sa njime kako se na meni čini. Da neće to biti, sad ćemo mi doteramo sve tamne, jer ono što smo mi shvatili nije dozvoljeno da se svi tamni niti unište, niti ceo Matrix, samo se vrati u balans, jer je mnogo van balansa. Či cilj je da on postoji kao spoljni pritisak koji utiče na svakog do određene mere koja je normalna. Međutim, ovde to je prevazišla svaku meru i ovo je nepoštena izgra koju ne može skoro niko savladati jer je preteška. Nije dizajnirana ni za jedno biće, pa čak ni za anđelska bića. E,
Mi sad igramo igru da to vratimo u balans i to će se desiti. A tama ko tama će biti tu i ono što smo mi videli kroz neka, nazovite jasnoviđenja, dalekoviđenja i tako dalje, budućnosti jeste da čovečanstvo kroz nekih 100-200 godina definitivno će se mnogo razviti, ali ta ćemo ući u malo direktnije sukube sa vanzemaljskim silama. Tako da, ovo sad što se dešava jeste problem njihov pokušaj da nas spusti u niže nivoje svesti kroz sve to što se dešava. Znači, parazitiranje, probleme, mind program i tako dalje, a mi želimo upravo sve suprotno, da se deprogramiramo, oslobodimo i tako dalje. Ako uspemo u ovom nekom periodu koji dolazi kao kolektiv, ili čak pojedinci koji će povući kolektiv, mi ćemo samo sebi omogućiti više slobode. I civilizacija četvrtog nivoa svesti bit će tehnološki naprednija. Tu sad već ulazimo u ono što zovemo besplatnu energiju. Dosta lakši uslovi života, ajde da kažemo, koji će imati svoje neke izazove tehnološke, lične, ideološke. Znači, to će uvek da bude neke drame. I tako će biti po našim nekim predviđanjima, gledanjima, to nikad ne može se zna, nekih 200-300 godina, kada bi trebalo dođemo u taj peti nivo svesti. Na petom nivou svesti kreće sledeći scenarij, to je intergalaktička putovanja, kontakti sa vanzemaljcima i tako dalje. A to je tek peti nivo svesti, postoji ih jako puno, postoji ih 12. U svakom slučaju igra je do nekog devetog, desetog nivoa svesti, svetlo i tama postoji. Tako da, kao civilizacija, nemojte uopšte se brinete za zemljom i da žurite bilo gde, neće ona nigde, niće tama negde dode, niće anđeli dodu nigde. Znači, ovo je scenario koji je prepisan da traje jako dugo, ekstremno dugo. I nemojte se obazirati, da ono sad žurimo, jao, kad ćemo se slobodimo tame, jao, znači toga će da bude uvek. I uvek će svaka generacija da ima svoje izazove. Jer su oni nužni da bi se neko biće pokazalo u razvoju. Jer ako ne postoji pritisak, ne postoji prostor za slobodu delovanja, ne raste svest. Jer sve samo raste kroz dokazivanje, glupo što kažem. Znači, kroz pritiske i svest je jača što može više da gurne da proširi sebe. I onda zamislite tu tamu kao nešto što pritiska našu svest i onda mi svojom svešću guramo tu tamu. I što je više odguramo od sebe, naša svest je jača. Ako nema pritiska, naša svest miruje. I onda jednostavno zato je potreba za ovakvim svetovima, jer oni omogućavaju bićima da evoluiraju i neće da nestane. I nemamo gde da odemo. Znači, verovatno ćemo, ako uspešno prođemo, tek za 1000 godina ući u šesti nivo svesti kao civilizacija. I znači na pola puta smo. Ne brinite uopšte za planetu Zemlju. Mi smo ovde po aristotelskim merenjima prosečan čovek 5 do 15, 20 inkarnacija. A prosečno čovek ima 5, 6, kako ko, neko manje, neko više, naravno govorimo o duhovnim tragocima, 1000 inkarnacija u humanim oblicima. Znači, mi smo ovde samo stali i isto će da radimo na sledećoj planeti i na sledećoj i tako dalje, dok u principu odemo malo veće duhovne nivoje gde je veća doza slobode i, da kažemo, odmora. U suštini, ne žurite nigde, gledajte sve ovo kao vaš lični poligon za razvoj, pustite planetu Zemlju i ratovi i sve to i poginuće, bit će. Ali u odnosu na to, mi ćemo morati definišemo našu svest, znači kakav ćemo odnos gajiti prema tome. Ako se budemo previše utopili u tu negativu, padamo. Ako dozvolimo negativi da postoji, a da mi ne delamo, opet padamo. Suština u tome je ne vezati se, a delati. I to je suština nivoa svesti. Znači, nivo svesti je stepen razumevanja volje stvoritelja svega što jeste i delovanje u skladu sa time. Znači, mora da shvatimo da to sve postoji zato što treba tako, nema šta drugo da postoji. I onda mora da delujemo u skladu sa time nevezano. Znači, jer tvorac se manifestuje kroz ljudi i bića. I to je to. I sve ovo ipak na neki način lično, ali i kolektivno. Ne trebamo toliko da brinemo za kolektivno, sve to ide u dobrom smeru, dokle god pogotovo mi svako radi na sebi i biva bolji čovek koliko to može. Znači, njihova agenda jeste do te 2023. Znači, jer oni znaju da idu ti kosmički ciklusi koji će ili prebaciti na svetlu stranu ili na tamu. I oni, znači, promene su neminovne. Znači, zamenit će se politički sistem, način verovanja i sve ostalo. E sada, kad su god te tačke račvanja, oni nameću nešto svoje. Znači, dobit ćemo tehnokratiju umjesto nekog meritokratskog sistema, recimo neke pravednije vlasti, da kažemo. Veštačka inteligencija umjesto da pomaže čoveku u razvoju, u obavljanju poslova, znači da nam da više vremena, onda će više da nas porobi.
Znači sve to što postoji sad, nemojte da, da ne gledamo kao nešto nužno loše. Biće loše zato što tamo želi da bude loše, a biće dobro ako mi budemo želi da bude dobro. I ako pustimo da tamo uradi, biće loše. Znači ne smemo, svako mora negde nešto da radi šta može. I onda sve će to izbaciti na dobro i ta tehnologija će nam koristiti eventualno za više slobodnog vremena, više odmora. Jer samo vam kažem jednu stvar, znači kad smo mi gledali te duhovne svetove razvijene, pa to su apsolutno razvijene civilizacije. Znate, ono, futuristički gradovi, soliteri i tako dalje, ono, kristalne zgrade i sve to, tu ljudi, znate, svako ima sve. Nije to kao oni su sad u siromaštvu i tako dalje. Ma bre, svako ima sve. Svako je zadovoljen na svakom aspektu i ta tehnologija apsolutno služi čovjeku da može da se bavi lepšim stvarima. I ne želimo mi da odemo iz ovog sveta zato što, ne znam, sad smo mi mnogo duhovni. Nego da imamo gore bolje. Mislim da se ne lažemo, neuporedivo, milijardu puta bolje. Boje su lepše. Mislim, mi mislimo da ovde, da mi vidimo kao boje. Pa to tamo šljašti 300 puta jače. Mislim, samo može da se gleda i da bude lepo. Tako da, nagrada je realna. I fizički svet, kako se bude podizu u vibraciji, ide ka tome. Znači, i da boje budu lepše, i da prostor dobije neku tridimenzionalnost, da vam lepše izgleda. Sve će biti bolje kako vrijeme bude prolazilo. A u suštini ne može. Čak i ako kao kolektiv padnemo u novom testu, u novom ciklusu ćemo imati više svesti, pa ćemo sve iz početka, verovatno, znači, neminovno je. A ja verujem da je to taj sad ciklus te promene, jer smo zadnjih 4-5 pali. Tako da verujem da ovaj put nećemo dozvoliti da se nametne taj transhumanizam, već ćemo napraviti neki humaniji sistem. I da razumete jednu, da razumemo jednu stvar, on ne ide od gore, on ide od dole. Znači ide od dva čoveka, pa ide tri čoveka, pa tri čoveka se poveže. Astrološki se kaže, a i to mi govorimo, da će taj sistem da se gradi iz malih grupa. Rizične su velike grupe, lako se korumpiraju, znači mali grupe koje svaka deluje na svom polju. Tri čoveka u ovom gradu čisti đubre, tri čoveka bori se za prava, ne znam, porodilja, tri čoveka sa svojim drugarima razviju kulturu i međusobno sarađuju. Znači, to je sistem, čisto da znate, astrološki, ovo ne govorim, znači, to je astrološki tako da period koji dolazi pogodovat će malim grupama ljudi koji će međusobno sarađivati sa drugim grupama i svi zajedno iz dna uzizati sistem i oni neće moći da se bore. I sad mi mislimo, nama treba neki predsjednik, to je stari sistem, on se menja, koji utiče od gore. Ne, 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 neće moći to više nikad. Zašto? Zato što neće moći da utiče, da uđe u moje odvorište, da on meni i mojima kaže da ćemo mi hteti da napravimo klupice u našem kraju. Razumete? Mislim, kako da utiče na to? Ne može. Mislim, možda će nešto i probati. Tako da šta treba ljudi da rade? Da nalaze istomišljenike, malo njih, da rade nešto minimalno. Minimalno. Ne treba tu kule i gradovi. I to će vremenom da bude sistem za spas svih nas. Međusobno ćemo sarađivati, evo nebitno, ja sam bio na jednom kanalu, ti na drugom. Popričamo će o zdravo, ti radiš svoje, radim svoje, vidimo se, ne moramo ni da nužno se volimo. Ti radi svoje, ja ću svoje, ne diri ti mene, neću od tebe i stvorit ćemo svoj ekosistem pre ili kasnije. Hvala ti. Nemanja, ti si u stvari po struci i povjesničar, pa bi te voljela sada pitati nešto i na tu temu. Naravno, izlično je da opet ponavljam, kao što je svaki put ponavljam, kad je tema povijest, koliko je povijest, zvanična povijest, prepuna nekakvih nepoznanica, rupa, krivih narativa, krivih postavki. Nekako iz tvog nekog istraživanja, pošto znaš i zvaničnu povijest, pratiš i razne takozvane alternativna povijesna istraživanja, da nam daš nekakav presjek povijesti ovdje na Balkanu, što je ono nešto najvažnije što bi trebali znati, šta znam, što je, kako smo mi uopće došli do ove točke da toliko malo znamo, većina ljudi toliko malo zna o povijesti Balkana i o tome svemu i zašto smo ovako razjedinjeni, zašto na Balkanu stalno nekada prostiš sranja. Eto, ajde, mislim, u principu ako govorimo o tačnosti informacija, prvo što smo mi bi istraživali jeste da je pojam vremena malo pogrešan, zato što pod jedan vreme ne teče linearno. Vreme može biti gušće ili ređe oko samo jednog čoveka. Znači, u zavisnosti od neke naše percepcije pojma vremena i drugih faktora, vreme može da se iskrivi u našem razumu. Bukvalno izgleda kao iskrivljenje vremena i ovaj prostor ovde ima da prolazi brže, recimo 1.1, 1.2 u odnosu na normalno vreme.
A to je isto i na globalu. Znači, vrijeme može da protiče sporije i brže u zavisnosti kako se mi uključimo na to kvantno polje, da kažemo kauzalni plan. Da ne govorimo dalje o tome. Također na vrijeme utiče jedan faktor, to što se zove ubrzanje vremena, koje je zapravo promjena oscilacije, vibracije planete Zemlje. Znači promjena što se govore Schumannova rezonanca, ali u principu generalno drugačije oscilo. I pošto drugačije oscilo je, više tih taktova u sekundi vremena. Znači Schumannova rezonanca ide preko 100, sad je prosječno preko 25, 50 ide u tom nekom opsegu, a sa njom je u ljudski um. A nekad je bilo 7.8. Znači, što brže oscilira, ajde da kažemo, i ionosfera i jednostavno ceo prostor planete Zemlje, više tih taktova je u minuti i onda nama brže prolazi vreme. Da ne govorim i drugi neki uticaji koji utiču na to. Tako da, naš pokušaj datiranja nečega što se desilo pre 500, 1000 ili tako dalje, ili 5000 godina je pogrešeno. Ajde da se držimo zvaničnog narativa. Okay. Ja nisam onih koji kažu kao da su ukradene neke godine istorije. U principu, narativ je znači, vremenski manje više tačan. Znači, zna se da otprilike pre 7000 godina bila Vinča, pre 2000 godina Ilirid, onda Rimljan i tako dalje. Manje više to jeste. Međutim, manipulacija činjenicama je jako velika i normalno, nema tu neke velike filozofije. Istoriju pišu pobednici, pobednici su anglosaksonci i oni vladaju svetom, pored njih su i ovi drugi Hazari, tako da oni pišu šta njima odgovara, što kaže naš pokojni akademik Srboljub Živanović koji je išao u Afriku, tamo antropolog, i tamo su istraživali njihove neke ostatke afričke neke kultura, kaže došli su Britanci i rekli Afrikancima, nije to vaše, vi ste ovdje došli, vi ste se ovdje naselili. Mislim, to je njihovo, razumijete, malo je stvarno ono, izlizana priča. Oni to govori za sve, tamo aboriđeni mi kažu, vi ste došli kanuima pre, ne znam, 10.000 godina, vi ste došli tu, tamo, odavde, odande, ili kako god, razumete? Znači, ta je ista priča, gde god da se okrenemo, ništa novo nama ovde nije rečeno. Ta istorija očigledno služi držanju celog ovog svetskog narativa na mestu. Jer vidite, taman sistem ulazi u svaku poru. On ne sme da dozvoli da medicina, pravda, prosveta, pa čak ni, ne znam, ni jednoj ulici da je opšte kohezija. Znači oni svud unose i razdor, svud unose lažu, najmanje pore. To je sistem, či matriks, to je visoka tehnologija. On će savršeno da napravi sistem koji će obuhvatiti svaku osobu, svaku stvaricu, svaku sitnicu, jer je to veštačka inteligencija u suštini. Tako da su oni jako lepo iskrojili istoriju po njihovom merenju, ali kao i sve ostalo, to je što kaže laž. Sad koliko ćemo mi idemo tu u te laži, to sad nije bitno, ali ajde da vidimo te neki hronološki redosled što si sad ti pričala, koji je pod brojem najbitnija. To je pradrevna prošlost planete Zemlje, koja je sama po sebi dovoljna da izmeni ceo naš pogled na svet. Evo, dobro znamo, znači, da se u Bosni nalazi taj kompleks piramida, koji ono, ja mislim, kad sam vidio ono, cijela jedna strana, mislim, ono je ogromno, neverovatno, mislim, stvarno neverovatne stvari, koje je samo po sebi dokaz da je ova istorija laž. I onda smo mi radili neke istraživanja za Semira, ispitivali radiestezijski, malo puštili neke informacije, gledali dugovno. Informacije su takve, ja sam na kanalu, imamo 40 minuta celu emisiju na tu temu, na kanalu Cvet života, ali suština je ta da je to bila jedna ispostava, oni kažu pre svega orionske civilizacije, su dolazili civilizacije pozitivne sa svih strana, koja je planetu Zemlju videla kao jednostavno jednu prolaznu tačku kroz univerzum, kroz, nazovite te galaktičke portale, kroz prostor vreme, i da su tu u periodu od pre 60.000 godina do pre nekih 10.000 godina gradili piramide, strojeve, uređaje i tako dalje. Oni su namjerno to gradili prirodnim materijalima, znali su u principu oni kako vreme dolazi, šta dolazi. Sa druge strane, nije bilo potrebe ništa drugo da koriste neku naprednu tehnologiju, jer sem kamena sve propada. Drugo, njihova antigravitacijona tehnologija radila je, odnosno terraformirala je planetu Zemlju, nije bilo potrebe da se bilo šta gradi. Razumete, te svetlosne civilizacije, nije potreba nužno beton, oni ga stvore ako žele sami, nije im potreban, ne znam, čelik i tako dalje. Oni jednostavno oblikuju šta im je bilo potrebno svojim naprednim tehnologijama, i tako su oblikovali ono što zovemo Bosansku piramidu,
dolinu piramida, pa planinu Rtanj, bosansku piramidu su i na neki način izgradili i tako dalje. U suštini to su bile ispostave za, za više stvari, za komunikaciju, za usmeravanje energije. Najviše izgleda za komunikaciju, jer su skalarnim talasilama slali i energiju i informacije odavde u deliću sekunde za, na drugi krajeve galaksije. Znači, bukvalno telekomunikacije. To izgleda prva svrha, pa potom terraformiranje, znači stabilizacija ionosfere Zemlje da se to ne tumba. Oni su očigledno hteli da jednostavno potpomognu razvoj neke civilizacije ovde na planeti Zemlji, što su verovatno i radili. Međutim, kako su neka dalje istraživanja pokazala, nisu uspeli tome u potpunosti, zato što u nekom periodu otprilike pre 10-12 hiljada godina sa tom promenom polova došli promena, da kažemo, nekih globalnih kosmičkih ciklusa koji je ovaj deo kosmosa uneo u, da kažemo, zonu koja pripada tamnima. Vi ste čuli takozvanim Milankovićevim ciklusima, Milutin Milanković, naš čuveni astronom. Suština je ta da planeta Zemlja se okreće oko Sunca, znači oko Sunca, ali Sunce se takođe okreće oko centra galaksije. Centar galaksije se okreće oko galaktičku centri i tako dalje. Tako da mi zapravo menjamo svoj prostor. I jednostavno ušli smo, pošto se ta naša cela galaksija okrenula, pomerila, mi smo ušli u zonu koja pripada drugima. I da jednostavno ono što zovemo matriks, jednostavno izgrađena energetska mreža tamih, tu jednostavno nema ljutnje, tu oni žive, to je njihov prostor, upali smo u njega i ovi su rekli zdravo, doviđenje. Nije bilo sad kao tu kosmičkih nekih većih ratova, zato što jednostavno ušli su u srce tame i oni, kad se to dešava, kako nam je rečeno, oni jednostavno prebace se na drugu lokaciju, odu i čekaju da sve to prođe. Mi smo sad na polu ciklusa vladavine tame, znači još pola toliko treba, ali uvek klimaks, znači klimaks vladanja tamnih je ovaj neki period i nadalje će samo dopada i to će trajati još duže. Sad sve zavisi, ima tu raznih nekih faktora, kako će to biti, u suštini prebacujemo polako polovinu tog puta u tami, po nekim saznanjima vidjet ćemo, ne, to je sad samo neka spekulacija. Suština je ta da su se jednostavno svetli samo povukli i nema šta da traže ovde i to je i osnovni razlog zašto mi imamo jako lošu komunikaciju sa njima. Ona dolazi samo preko najviših denziteta gde tama nema pristup i da bi ljudi imali komunikaciju sa tim najvišim civilizacijama mora da budu ekstremno visoko duhovna. Znači njihova energetska tela moraju biti tako subtilna da ulaze u te najviše duhovne nivoje gde može se uspostaviti čista komunikacija. Sve ostalo, znači svih tih 8-9 denzitete pod uticajem tamnih. I to je jednostavno tako. I kako smo mi danas videli, ti si mi nešto i pitala, volao bi da čuješ o divovima, jedna prijateljica je imala regresivno viđanje svog života kada je živala kao div, na području Bosne, ne mogu sad setim tačno gde je Gvozno polje, je li Gvozno polje? To mi je nešto poznato. Neka je žena pisala knjigu o tome, o to nekim sjećanjima. E, to je to, ona je meni to poslala, ja sam tu pročitao knjigu i mi se slažemo. Suštini, šta je meni bilo jako interesantno, znači ti divovi koji su tu postali, znači i bili su savršenija rasta od nas, ne tehnološki, oni nisu bili nužno tehnološko napredni, drugačiji su bili duhovno, intelektualno i tako dalje. Kada su došli ti, ajde kažemo, reptili, te tamne civilizacije, oni su poslali svoje brodove i na licu mesta ih spržili. Kako ono opisuje u toj knjizi, tamni zraci su dolazili iz tih brodova vanzemaljskih i kako pogodi nekog tog, nazovite, diva, sprži ga. I oni su dezintegrisali i poslednji ostatak njihove civilizacije. Ostali su samo oni koji su slučajno bili sahranjeni pre toga. Inače, kako bi naišli nekog, zraci bi pogodili i taj bi se pretvorio u pepa. I onako nemilosrdno su istrebili, znači, svaki otisak civilizacije pre njih koji im nije odgovarao. Ostalo su šta nisu mogli, recimo te neke piramide su preuzeli za sebe. Tako da, zbog toga, između ostalog, i zatrpana ta piramida u Bosni i slično je, kako ne bi bile iskorišćene i koliko je nama dato do znanja, polako se javlja vreme kako tek možda se stave nazad u funkciju, ali polako tek ulazim u to. A što se tiče, znači, tog perioda, to je, znači, period pre potopa i posle potopa, koji je bio 12.000 godina pre nove plus minus,
Znači tu sad mi imamo novu transformaciju istorije, znači sve te, te stare civilizacije nestaju i čovečanstvo kreće manje više od nule. I onda počinje ona zvanična istorija Vinča, Lepenski vir i tako dalje. Znači od nule se kreće, neka znanja su ostala. Očigledno, pošto vidimo recimo po vinčanskim figuricima i svuda po svetu i prikazamo u pećini, oni su i dalje imali posetioci iz tih nekih pozitivnih civilizacija koje su im davale znanja. Tamni su samo tu tek počeli da se pojavljuju, grade neke svoje baze, to nije bilo toliko njima ni bitno da se nešto mnogo sa ljudima jure. Međutim, ono što smo mi opet kroz neke istraživanja videli da otprilike tako oko 6000 godina pre nove ere, ali nešto malo i kasnije u stvari, ne znamo tačno, kroz te razne šamanske rituale koji su polako postali sve tamni i tamni, otvoreni su portali ka astralima raznih kosmičkih nivoa gde su pušteni demoni. I do tad je to bila jednostavno planeta koja je bila pod vlasništvom vanzemaljaca i onda od tad kroz razne tamne kulteve otvaraju se portali i ovde ulaze ale iz celog kosmosa, ono što bismo mi nazvali demoni, i onda oni malo po malo grade svoju vlast. Tako da do danas oni su potisnuli te vanzemaljice u velikoj meri, imaju neku unutrašnji dogovori, koliko mi to shvatamo, ulaze u savez jedino kad treba se bore protiv svetlja zajedno. I sad, eto, to je neki kratak pregled, ne znam šta ti kažem, znači ako ti interesuje sad istorija Srba i Hrvata, to bi sad već bila neka posebna priča, ovo je nešto, neki brzinski pregled alternativne istorije ovih prostora. Hvala ti, nema smisla da sad širimo, to ćemo ostaviti za neku drugu emisiju. Amo sad preći na nekakav zaključak. Baš sam čitala danas, evo danas, jedno tvoje istraživanje na temelju energetskih točaka. Obrađivao si, mjerio si razne frekvencije energetskih točaka, konkretno u Srbiji, međutim, govorio si o širim lokalitetima, užim lokalitetima, pa si na kraju tog rada napisao kako, evo, pročitat ću, dolaze teška vremena i mi moramo uložiti maksimalan napor da spasimo sebe, svoju zemlju i Balkan. E sad, kako možemo u stvari to napraviti? Kako možemo praktično, neposredno sudjelovati u tome, u kreiranju bolje budućnosti na ovim područjima, individualno, kolektivno, kako razvijati bolje međuljudske odnose, doprinijeti uzdizanju svijesti i generalno boljoj duhovnoj i energetskoj atmosferi na Balkanu? Opet, znate, masa stanovništva, ili kažem na Balkanu, se ne razlikuje puno od mase stanovništva bilo gde drugde. Znači, ljudi trećeg nivoa svesti su ljudi trećeg nivoa svesti. Ono što je pogodno ovim područjima jeste, ne znam i sam zbog čega, ta neka DNK kompatibilnost, nezatrovanost, da se inkarniraju ovde duše koje imaju nešto veći nivo svesti. Tako da mi ovdje imamo puno pojedinaca koje su prosečno visokog, jako visokog nivoa svesti. Znači, mi govorimo o masama koje su iste kao i svuda na planeti Zemlji, sličnog nivoa svesti, i pojedincima kojih uopšte nije malo, znači to su hiljadi, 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 ne kažem desetine hiljada ljudi koji su većeg nivoa svesti. Tako da mi ne možemo zahtevati od masa išta da urade, oni će biti konzumenti čega god se plasira. 90% ljudi pripada trećem nivou svesti, mislimo, ne, sad je nešto manje, ali u svakom slučaju veliki procenat ljudi je treći nivo svesti i oni idu tamo da ih globalni tokovi nose. Kogod ovo glupo zvuči, ako to svetsko stanovništvo ne usmeri neko pozitivno, usmeri će ih neko tamen. Tako da spas ove planete stvarno spada na manji broj ljudi. Znači na pojedince koji dođu, a što kažem, do nekog šestog nivoa svesti, sedmog nivoa svesti, jer oni polako izlaze iz svojih ličnih drama i svoj život posvećuju nečemu. Tako da, pod broj jedan, znači, ništa ne možemo očekivati od prosječnog čoveka, jednostavno pusti tog događaja da i menja svest nekome kroz iskustvo, nekom kroz neke druge sadržaje, zvanične medije ili kako god, kroz kolektivne energije definitivno koje se menjaju, a pojedinci, ajde kažemo, koji gledaju ovakve stvari, nema šta drugo da rade nego da rade na sebi. Svaki čovek, duhovni čovjek koji čisti sebe, pročišćava i kolektiv. To smo kroz nebrojeno eksperimenta potvrdili. Počeše da ne priče o avatarima, znači svi avatari govore kad dođu oni pročiste po desetine, desetine miliona ljudi, iza Isu Hrist, Rama i ostali, znači oni dođu i kroz sebe, kroz svoja lična pročišćenja pročiste, što se kaže, informacijono polje svih. Kao što rekoh, svi smo mi hologram, razumete, znači
U meni se nalazi svako, ja se nalazim u svakom i kad pročićam sebe, pročićam svakog. To je potrebno da postoji, evo, na primjer, u TM centru, oni su govorili, to znaš ti bolje da 200 meditanta mora da meditira stalno, da bi se držao nekim inače. Ali to se opet govorimo, mi smo istražili, to stvarno mora da bude onako visoki i duhovni, ne Da. može, baš sad svako će da meditira. Znači, opet mora da bude neko ko je malo jači. Ali u suštini da. Tako da oni kroz sebe propuštaju duhovne energije i provlače kroz sebe sve negativno. To ne mora da bude i na tom nekom višem nivou. Svaki pojedinac kad izmeni u sebi hologram, on ga menja svuda. I to smo videli kroz neke razne neke tehnike i to se pokazalo kako pojedinci koji duhovno rade na sebi smanjuje se taj neki bazen i kolektivnih energija. I to ima veze što bi ja možda za kraj neka kratka merenja gde se nalazimo kao kolektiv, jer kolektiv bukvalno zavisi od pojedinaca. I ti pojedinci što kažu su se inkarnirali ovde iz viših svetova, su došli da kroz sebe pročiste. To ne znači da mi sad kao skupamo znanja. To je samo preduslov, razumete? Mislim da znamo šta ćemo i kako ćemo. Onda mora da se dela. Delanje je rad na sebi na svaki mogući način kako ko može i zna. Sad ima i, mislim, da ne ulazimo sad dalje u to, malo smo i rekli. Znači, time što menjate hologram u sebi, menjat ćemo ga hologram procentom. Nije to, ne znam, sad ću ja da izmenim sebe 100% i da izmenim svet oko sebe 100%. Ne, izmenit ću ga malo po malo. Ali, malo po malo svako od nas i to se menja u suštini. Naša istraživanja pokazuju da to i ne treba jako puno ljudi. 1.000 ljudi nam je dovoljno za Balkan, neko malo zbiljnijem Stvar. nivou, da to za 5 godina se sredi. Mislim, mi smo zapravo začuđeni koliko zapravo ne treba tu toliko puno. Mislim, baš malo ljudi treba. Baš malo, mislim, za ovaj prostor 1.000 ljudi bi odradilo To je posao ohrabrujuće. za 5 godina. A ja vidim da to eksponencijalno raste, tako da to ide. Evo, bio ovaj skup te meditanata u Indiji, njih 10.000. Nije to dovoljno za kolektiv planete Zemlje, nažalost, i to je bio jedan skup. To je trajao nekoliko dana i on će opet da se radi u nešto manjim brojkama. Mora svaka, znači Indija mora sama po sebi da ima 10.000 njih usmerenih i više od toga. I da se to radi stalno. Znači, nije to rešenje sad da ćemo mi nešto sakupiti jedan put, dva put. To mora da se radi, da jednostavno bude život takvih ljudi da oni pored fizičkog života imaju obavezu prema kolektivu kroz duhovni rad i pročišćenje i propuštanje tih energija. Ja lično samo tako vidim spas. Ja ne vidim ništa drugo. Zato što kada se spusti energije kroz te duhovne pojedince koji su portali viših svetova, ta energija ide i u vođe, i u frizere, i u lekare. Znači, svi oni koji se ne bave duhovnošću menjaju se kako spolja, tako i iznutra. Ali dok ne postoji ovi na višem nivou koji će to propustiti, ništa se neće desiti. Pa sva tama na ovom svetu je došla, vi znate da ima tih par hiljada ljudi na vrhu sveta, ni toliko. Znači, isto par hiljada magijaša, znači oni otvaraju portale, kroz njih tu ulazi ovaj svet. Ne može, znači, i svetlo ni tama ne ulazi u ovaj svet dok ih neko ne pusti. Tako da mora neko da ih pušta stalno, znači oni ulaze, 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 oni uđu pa pročiste, pa mi opet uđemo u praksu, oni uđu, očiste pa izađu. I sad, nažalost, ta tama radi vrlo aktivno, mnogo je tamnih ljudi koji propuštaju tamo i sad je ovo jedno veliko bojište. Znači, kako mi pogledamo, neka tuča se dešava. I ljudi su jako moćni, znači naše snage su neograničene jer smo povezani jako dobro na izvor, a materijalno telo omogućava svaki dan novi priliv energije. Mi smo neuništeni. Svaki dan nama se regeneriše energija i mi možemo iznova i iznova, a oni nas ne mogu da ubiju na fizičkom nivou zato što smo materijalni, a oni nisu materijalni. I oni može najviše da uzmu, evo ovako, da uzmu i ono malo da zapresu, znate ono poltergeist. I mogu da utiču na naše misli, na naše želje, na našu energiju, da nas zavode, ali zapravo mi smo toliko moćni njih da je to smešno. Mi smo mnogo glupi i mentalno jako zaostali u odnosu na njih, ali polako učimo. Jer smo takvi, jednostavno učimo, nestajemo i nećemo ni stati, a ta naša fizikalnost i velika povezanost na izvor nas čini milion puta jače od njih. Tako da, u suštini oni su osuđeni na propast, na poraz. I to će se desiti neminovno, samo je pitanje koliko vremena. A na nama je opet to pitanje vremena da ćemo dozvoliti da se desi u svetu mnogo loše stvari ili manje loše stvari ili možda čak malo onako samo neugodne, to već zavisi od našeg rada. Mada ni to ne može da se preskače i to ide nekim svojim tokom, sve to taj scenarij koji je zadržan tako kako jeste, mi u suštini sve to radimo na kraju krajeva sami za sebe. Jer rast u svetu jeste rast za druge.
i ako mi ne radimo za druge, nećemo ni mi rasti. Tako da to je jedini put sva našeg ličnog razvoja, ne postoji nešto drugo što možemo da radimo, već da radimo na sebi i polako da se malo udružujemo, da pričamo i sve ovo što radimo, sve ovo što se mene tiče ide dobrim tokom i sve će to biti dobro. Jer generalno jeste dobro, da će biti neugodno, bit će puno neugodno, ali to je deo šta nam uradimo. To je dio igrice, to je dio igrice. Slušaj, nešto si spomenija malo prije da si, kako su ovdje na Balkanu, ima dosta ljudi sa visokim nivoim svijesti, pa me to sjetilo da si ti radio nedavno, u stvari i više puta istraživanja, radiestezijska istraživanja, kako si ono reka, brojki i brojke, i o stanju raznih energetskih i duhovnih parametara za ljude na ovim prostorima, narode isto. No da, to povrhno uradim analizu da im kakve. Sad, nemamo vremena, da sam tebi rekao da mi trebala samo cena analiza da uradimo, jer sam ja radio tu analizu nivoa raznih parametra pre 100 godina, pa pre 30 godina, pa pre 10 godina, pa sad, da bismo vidjeli kakve se promjene dešavaju. Ja tu radim tako barem jedan put godišnje, pa i češće radim da vidim kakva je situacija. Trebalo bi puno za vremena za analizu. Daću samo osnovne neke parametre što se tiče ovih nivoa. Baš. Znači, razlika je velika između prosječnog stanovnika i prosječnog duhovnika. Jednostavno, to je velika razlika, zato što, jednostavno, rekao sam, mase su mase. Ali, nevertheless, znači, nevezano za to, mi svakako kao zbir kolektiva mora da prebacimo tu četvorku, četvrti nivo svesti u narednih par desetina godina, da nas ne bi jednostavno taj pritisak tamnih još više gurno na dole ili samlao. Ili eventualno vuku u tamni nivo četvrtog nivoa svesti, zato što i tama evoluira također na nivoima svesti, samo što su to složeniji mehanizmi manipulacije. No, ajde da vidimo samo, znači, nivo svesti kao stepen razumevanje volje stvoritelje i delovanje u skladu sa time. Znači, 1. januara 24. godine za prosječnog Srbina je 3.8, za Hrvata prosječnog 3.7. Recimo, pre 10 godina sam merio, znači 2012. 3.4 sam merio Srbima, 3.3 Hrvatima. A 1990. sam Srbima merio 3.1 Hrvatima, otprilike 3.2. To je bio, recimo, kad bismo uzeli Amerikance, oni su isto imali 3.1 pre 30 godina, a sad, recimo, Amerikancima merim jako mali skok, a to je 3.4. Znači, mi Srbi i Hrvati smo se povećali, recimo, za nekih 0.6 nivoa svesti, što je jako puno za 10 godina, jer hiljadama godina se ne mrdamo sa trojke, čak smo bili smo na dvojci, pa smo sad negde trojka, tako da jako sporo to išlo, i ogroman rast za 10, 15, 20 godina, nije bitno. Tako da trend rasta nivoa svesti na ovim prostorima je duplo veći nego, recimo, kod prosječnog Amerikanaca, a ako uzmemo u obzir da su Amerikanci također jako napredni u duhovnim pogledima, znači u tehnologiji, duhovnosti i svemu, znači možemo uzeti u obzir da je u svetu još dosta gore, znači spori rast. Tako da, zašto smo porasli toliko? Pa svega što nam se dešavalo zadnjih 30 godina, taj pritisak nas je malo pogurao, jer ja definitivno vidim da smo bili isti do čak i gori do 1990. pa je onda nama naglo krenuo, znači u narednim godinama, kako je vjerojatno išao taj pritisak teških vremena, pa kad se završilo, jednostavno taj pritisak, kogod da kažemo da je bio težak i loš, pomogao nam je malo da brže evoluiramo. Čemu će to dovesti, ne znamo, nadamo se nečemu najboljom. Znači, što se tiče stepena identifikacije sa stvoriteljem svega što jeste, prosječan stanovnik sveta je na otprilike 16% doživljavanje sebe kao tvorca. Sveti ljudi su, recimo, nekih 70-80%, više 80%, znači zavisi, dok, recimo, duhovni tragovci koji ulaze u duhovnu praksu malo zbiljnije, oko 50%. Shodno tome, prosječan Srbin 2024. je na duhovnom nivou 26%, znači 10% skoro već od proseka sveta, ali opet moramo da razumemo da tu ulaze i crnci, i azijati, razne, znači to su stvarno, neću da kažem, nisu oni sami po sebi mlade rase, ali jednostavno zbog loših uslova duhovnog razvoja tu se ne inkarniraju napredne duše, nego ulaze duše na nižem stupnju koje dolaze na planetu zbog iskustva. Ne možete vi da se inkarnirate gdje god hoćete, jednostavno ono što odgovara vašem nivou svesti, to i dobijete. Svako ko je većeg nivoa svesti dobije neke ugodnosti, a to je bolja tela, bolju genetiku, bolje prilike. Znači, to je također neka vrsta kosmičke pravde. Ne može duh, da kažemo, nivoa psa da uđe u telo čoveka. On će dobiti da. Psa.
I to je kraj priče, nema tu nikakve nikakve ljutnje. Kada budu uslovi za razvoj bolji u Africi, tamo će se inkarnirati naprednije duše i tako dalje. Hrvati su isto, tu smo, či ista brojka, ali recimo velika je razlika jer smo 1990. bili na otprilike 18% i Srbi i Hrvati. Znači veliki skok od nekih 7% duhovnog nivoa za ovih 30 godina. Pre 10 godina bili smo na oko 23-24%, znači konstantan rast. Nama to ne deluje puno i nije puno, ali uzevši obzir da se to ne miče stotinama godina, mi smo ušli u turbo rast. Ali šta nam to takođe pokazuje? Da tu neće biti nekog ogromnog buđenja što kaže sad svi da se ne. To samo može u najboljem slučaju da ide ovom brzinom polako. Znači, to je prva zabluda koju mora da razbijemo. Neće biti nekih ogromnih buđenja, ne može. Jednostavno, priroda univerzuma kosmosa je takva da to mora da svako da prođe kroz određen set iskustva, okolnosti, života, nema preskakanja. Jednostavno, mi imamo, kad smo stvoreni kao iskra od tvorca, set iskustva, lekcija, problema, svega i svačega. To može da se preskoči, prođe brze, kroz duhovnost, kroz sposobnosti, ali za mlađe duše, teško. To možemo mi da preskačemo sad iskustva, smo sve to, ko zna koliko puta i prošli, pa možemo kroz duhovnost, oni ne mogu. Jednostavno, duhovnost im nije otključana, neće se baviti duhovnošću, neće se baviti čak ni čitanjem, proziće kroz iskustvo i u zavisnosti njihovog ličnog odnosa sa tim iskustvima evoluiraće ili nazadovati. Što se tiče Amerikanaca, zanimljivo je da su oni bili na većem stupnju duhovnog nivoa 1990. 22%, znači nekih 4% više nego mi, ali do današnjeg dana su isto ostavljene 22%. Znači, generalno, negde su se zaprljali, negde su se uzdigli, balans im je isti. Mi smo ih prevazišli i imamo stopu visokog rasta, tako da ako nastavimo ovako, ovim tempom koji je izuzetno brz i neće stati, baš zbog podcasta kao tvoj, kao što je bio Balkan Info, drugi kanali, zbog ljudi koji pričaju ovo, ljudi koji rade na sebi, to neće stati, bit će samo veće i veće kako ja vidim. Čim više sam, radio sam po školama dugo, vidim kakva su deca, kogogoda su pritisnuta, što kažu ovako i onako, oni su mnogo svesnije nego mi u tom dobu i to će izaći sve na dobro. Tako da ja verujem da će, da vreme koje dolazi jeste naše vreme, kao što i kažu metafizičari, treći svet bit će svet Kineza, četvrti svet bit će svet Slovena. I to je, to mislim, to se znalo, to se zna, mislim, to su svi metafizičari govorili stotinama godina i tako će biti i niko ne može to da promeni. Ali tek smo počeli, treba da preživimo da nas ne satru do tog momenta. E sad, recimo, procenat očišćenosti od matriksa, to je koliko smo mi zapravo mi slobodni. Znači, to je veća očišćenost od matriksa, znači veća učišćenost od programa, od kontrole, to je biće slobodnije i ima veću slobodu delovanja. Srbi su, recimo, sada, znači, evo, 1. januara 24. A na 55%, Hrvate merim na 51%. Znači, tu nas veri malo više prosečno, verovatno to što su u Evropskoj uniji i malo je to više prodalo kod vas nego kod nas, da ste više nakačeni na matriksa, te zakone, obaveze, norme, uredbe nego mi ovde, tako da to ima nekog smisla. U svakom slučaju, i 1990. bili smo na oko 44-45%, znači 10% za 30 godina i otprilike 3-4% za zadnjih 10 godina. Će reći da je trend oslobađen od matriksa na ovim prostorima jako dobro. Znači, u narednih 10 godina mi se oslobodimo još 10% matriksa, a i više će da bude, to je dobro. Iako nama sa ove fizičke strane sada trenutno deluje da se mi kačimo na matriks preko uredba, zakona i tako dalje, na duhovnim nivoima to se skida. Znači, skidaju se religiozne dogme, skida se poverenje u vlast, skida se poverenje u razne neke sisteme morala, etike, uverenja, laži. Razumete, sa jedne strane mi prijemo njihove zakone, regulative i tako dalje, ali sve drugo se raspada. Znači, mnogi njihovi nevidljivi nivoji se raspadaju. Što širenjem svesti, što duhovnim ratom i delovanjem. To se skida i također nadam se da će da nastavi, tako da je to odlična stvar. Amerikanci se nisu pomerili 1990. Znači, bili su na 47% i dalje su na 47%. Negde su se oslobodili, negde su se ukačili po ovom merenju. To je tako. Ovde sam merio neke snage, sjavanje, aure, polje, koje također raste, ne puno, ali definitivno, recimo, polarnost polja prosečnog, recimo, Srbina i Hrvata je isto oko 700 takozvanih tih bovisa. Ona je pre 10 godina bila oko 350, a 1990. bila je na nuli.
Znači, to je poletnost, to je neka radost, to je neka pozitivna energija iz nas. Iako se to možda ne vidi, ali prosečno je povećana, znači, duplo za 10 godina, a 90. smo bili, ono što se kaže, skoro pri nuli. Bili smo baš ono depresivni. Mislim, pokazatelj tih loših situacija, tako da je to odlično. Jedno jako bitno merenje koje pokazuje šta se dešava u ovim porodičima jeste snaga prosečnog posednuća. Znači, posednuće na skali od 0 do 10, koliko čovjek je posednut, da bi 10 bilo totalna kontrola demonskih sila na njegovim telom, 1, 2, to je onako malo prisutno na misli i emocije, 5 je ovo zbiljni uticaj, znači kontrolu kroz strahove, kroz rad, kroz misli, kroz poroke, kroz život. Na to nekoj skali i Srbi i Hrvati su na 3.5 sad trenutno, dok je ta snaga bila nešto veća 2012. 3.9, a 90. godine, znači 30 godine, bila 4.5, sem što bi rekao da je to posednuće, znači veće posednuće, znači prosječno posednuće Srbina i Hrvata je bilo 4.5, što je ozbiljno, ali nije na svakog čoveka, nego je verovatno išlo na ove koji su išli po ratovima i koji su nam dobili totalno posednuća. Da. Tako da se vidi da smo pre te ratne uslove bili baš posednuti. Po tome se vidi recimo situacija kakva vremena čekaju čovečanstvo, znači po procentu posednuća. Što više entiteta ulazi u ljude, to je pokazatelj teških vremena. Nažalost u svetu to je u skoku, u velikom skoku. Recimo Amerikanci su imali prosečno posednuće 3.2 1990. pa 50 godina 4 otprilike, pa sad imaju 4.5. Znači, to je već ona zona kao kad smo mi bili pred rat. Da. To je ozbiljno. A to će još rasti jer konstantno upadaju novi entiteti i to nažalost samo pokazuje da će doći do rata. Jer kad dođe rat, oni ulaze u ljude, prvo kako bi sprovodili te ratove, drugo kako bi uživali u njima jer to oni vole da rade. Tako da taj trend koji je svud u svetu veći, nažalost pokazuje da nas ne čeka lepo vreme. Isto takođe jedno zanimljivo istraživanje jeste snaga magijskog uticaja na prosečnog Srbina ili Hrvata. Sada je prosečan uticaj na Srbina 1.7 magijski, a na Hrvata 2.2, znači nešto veći. Dok je recimo ta snaga bila 1.8 na Hrvate pre 10 godina, znači 0.4 manje, znači povećalo se prisustvo magije, ne znam zašto, a Srbima se smanjilo sa 2, dok smo 1990. imali oko 2.5 i Srbi i Hrvati. Znači, neko nas je magijski odradio i to se i dešava i sad trenutno. I dalje su magijski pokušaj, ali nešto im slabije prolazi, čini mi se. Amerikanci, sasvim suprotno, snaga magije prosječnog Amerikanca 4.5 trenutno. Ako je to merenje uopšte tačno, napominjam, radiostatistička merenja ne moraju biti tačna, ali znate kako, mislim, u principu su približna. Tako da to ne sluti dobro što se tiče Amerikanaca i njihove budućnosti, da. Budućnosti. E, još jedna zanimljiva stvar, pa će da završimo. Evo, na primjer, ispravnost puta ka ispunjenju duhovne misije. Ne, tu nisam mogao da izmerim ni Srbima, ni Hrvatima. Jednostavno nije mi bilo dato, ali fizička misija. Merim da smo bili 990. što se kaže u nuli. Znači, bili smo totalno ono, skrenuti sa puta i Srbi i Hrvati ono, usmerni na put totalne destrukcije. Međutim, to se podiglo sa nule na 46% 2012. i dalje loš put, ali sad se popeo na otprilike 70% i za Srbe i za Hrvate. Hrvati u stvari nešto malo niže. Ali u suštini vratili smo se na put. Ne fenomenalnom put, ali smo se vratili na put. Znači, da smo bili u minusu 90-ih i dalje na lošem putu 2012. Sad trenutno merim da su i Srbi i Hrvati na... A šta je to dobar put? To znači po volji tvorca. To znači da nema velikih stradanja, da nema velikih patnji. To je neki optimalan razvoj koji ima probleme, ali ne ono kao stota. Dok Amerikanci su sada, kako merim, na račvanju. Znači, nisu čak ušli ni u loš put, ni dobro, kao da se njima budućno sada određuje u skladu s njihovom slobodnom voljom. Ali kad god sam i merio, bilo im je loš, oni su odvijek bili, mislim, za njih 50 i 100 godina na lošem putu. Ali sad su na račvanju, tako da kao da imaju neku slobodnu volju šta će uraditi. U svakom slučaju je zanimljivo. Negativna karma, ovo sam merio za Srbe kao državu,
17%, to nije toliko strašno. Za Hrvate 21%, za Amerikance 32% negativne karme. To je za kao državu, ne kao Amerikanci kao narod. Nešto je manje je to naravno kod pojedinaca nego na državnom nivou. Znači Amerika ima solidnu količinu negativne karme. Kod pojedinca, kad čoveka, kad mu vidim 30% negativne karme, to znam da taj nema da se isceli. Znači ono, taj mora da guli baš puno da bi se provukao. Sve ispod 20% je rešivo. Preko 30% je nerešivo. Ljudi, kada je pojedinac preko 40% negativne karme, oni najčešće idu ka samoubistvu. Znači, to su jako teški životi. Tako ću reći da je po merenju karma Amerike, koliko god se meri, ono je stalno u rastu, znači konstantno raste i na velikom problemu. Merim i Srbima i Hrvatima čak i solidnu pozitivnu karmu, sad to ne bi prenosio, nisam mogao lepo ne da izmerim, ali merim dosta više pozitivne karme nego negativne, što verujem da će nam pomoći u ovim teškim vremenima. I eto, mogli bismo još dosta o tome da pričamo, to je neka suština koja je zapravo takva da smo na dobrom putu, da nije toliko loše, da će biti bolje, ali da ćemo morati da zasučemo rukavi, svi da radimo i da nastavimo još jače nego što smo do sada, ali ne sumnjam da nećemo i da ćemo kao kolektiv ovde na Balkanu eventualno izaći kao pobednici, ali 10 narednih godina bit će rizično šta će biti sa nama i kako će biti, mada ja sam pouzdan, jer smatram da imamo zaštitu i gore. Ha, Nemanja, šta ti kažem, ovo je stvarno fascinantno. Ajde nam ti sad daj finalnu poruku. Evo, znam da si dao tisuću poruka, evo jednu zadnju, šta, nekako da nas ostaviš s nečim što je najvažnije po tebi od svega ovoga. Sve dobro, ne znam, mislim, šta vam kažem, sve kako treba biti, Matrix je taj ko unosi teške misli, negativu, mislim, ne kažem da mi je treba budemo negativni, čovjek mora da shvati da ne valja i kaže, ovo ne valja, ne može sad da glumimo, e, super je, leptirići, samo pozitivno, ne, nego mi mora da shvatimo, ok, ovo ne valja, to mora da menjamo, kako znamo imamo, ali konkretno šira slika i dobi celokupna ta misija i put svih nas je dobar i sve onako kako treba da bude. Tako da to je neka naše neko viđenje, ja sam jako pozitivan i da ljudi paze kad upadnu ta teška stanja, teška filozofiranja, šta je Božja volja, zašto je svet nepravedan, vlast nam ne valja, teško je ovako, teško nakon, što je Matrix, to je 100% Matrix, to se skida duhovnim tehnikama. Znači vidimo kad čovek to uhvati, ako se radi ispravne duhovne tehnike, to nestane i dođe praznina. I što se čovjek više očisti, sve više shvata, dobro je, odlično je, odlično je, super, bolje ne može biti, šalim se, dobro je, ali u okviru toga da je dobro i da će da bude još bolje, zahteva da mi nastavimo kako smo uhvatili zavet. Tako da, kako god sve ovo što ja pričam zvuči teško, jeste teško, zato što takva je igra, da čovek na svom razvoju mora da ulazi sve u dublje i tamnije istine sveta. Znači, nivo svesti ne uključuje, jao, svet je lep, pa još lepši, pa je najlepši. Ne, nego svet je težak, loš, ali je i pravedan sa druge strane. Pa svet je još gori, nepravedniji u haosu, ali također je u nekom još većem balansu. Pa onda ulazimo u totalno ono, haotično stanje univerzuma, totalno crvilo i onda opet, pa dobro, sve to tako. Znači, to je u balansu. Znači, svaki nivo svesti nosi tu klackalicu, da uđemo u tamu i izvučemo se iz toga. Tako da to znači, to balans u svemu. I kada se ti nivoji prolaze, uvek se vraćamo na to da je dobro, mi smo stabilni u svesti, shvatamo da ovo ništa ne valja, tu postoje neki vanzemaljci, ali shvatamo da postoje neki pozitivni vanzemaljci, pozitivni svetovi, pozitivna bića, da smo mi samo kosmički putnici na turi jednog lepog iskustva, koja može da bude nažalost i loša, ali kad smo već dovde došli, valjda neće biti lošo, ajde bude sad, ponavljat ćemo opet u sledećem životu, pa sve tako dok ne bude dobro. A to Puno je na kraju. Puno ti hvala. Reci mi, gdje te gledatelji koji su zainteresirani više za pa sve ništa, samo neki pogledaju kanal Cvet života, ako im tu imaju neke tehnikice, imaju neke klipove, nije što veliki kanal, ali tako ima neke interesantne teme, što me više ljudi bude tu pogledalo, možda ću biti motivisani da snimam i to je to. U Beogradu imaš centar nekakav, gdje se može direktno doći. Ne radimo tako, znači to su naši interni skupovi i radovi i tako dalje.
Imali smo, sad je ta neka online školica, ima i uživo školica u Zagrebu. U principu, ko da bude trebao da nas nađe, naći nas. Eto, toliko Da. samo. Ne treba ništa više. Hvala ti puno i na ovome. Hvala tebi, stvarno je bilo informativno i puno praktičnih savjeta i baš onako realno, evo, baš mi se sviđa. Eto, Nemanja, puno uspjeha ti želim u tvom Također. životu i u radu i u misiji i neka bude što treba biti. To je to. To je to. Svako dobro svima nama. Svako dobro. Laku noć.